Vojo, mi onda da tapšemo nas troje. Ajmo nas troje. Poštovanje, dragi gledalci, evo vreme je za Zvezde Granda specijal. I u ovom trenutku mogu da vam kažem da je ovo prvi put posle 22 godine koliko Grand produkcija postoji, da radimo bez publike i naravno pridržavamo se onih mera koje su propisane. Pa ne, mogli smo i da imamo nešto publike, rekli su do 100 ljudi i tako dalje, ali dobro, pričat ćemo o tome malo kasnije, naravno, pričat ćemo o svemu šta se dešava i mnogi nas kandidati Zvezde, Granda, žiri i svi ostali pitaju šta će biti dalje, kako ćemo se ponašati, šta ćemo raditi. O tome ćemo naravno pričati posle sanjenih... Hoću, da, svakako ćemo tako pratiti situaciju da, sata i sata. Posle, i posle marketinga, a normalno, dragi gledalci, vas ćemo uključivati iz raznih delova Srbije, kako se javljate, pa ćete nam i vi u neku ruku reći kakva je situacija i kako je stanje kad je u pitanju Srbija. Da, eto, komuniciramo u narednih 3 sata sa vama, a svakako na samom početku da vam kažemo, prijatelj emisije Vitalis o Venogel za probleme proširenih vena bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelj su i Soker sportske kladionice, jedan od lidera u Srbiji u konkurenciji onih koji priređuju sportske igre na sreću. Najbolje kvote, fenomenalni bonusi, uživo klađenje. Online kazino, sportske kladionice Soker za prave igrače. Net TV Plus, bilo gde u svetu, gledajte preko 200 XU kanala 7 dana unazad na 6 uređaja u okviru samo jedne pretplate, Net TV Plus samo original. Prijatelji Vitalis u Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju boli, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Tu su i goji sokovi sa goji bobicama sa Himalaja, goji jabuka, goji malina i goji breskva. Budi prirodan, budi srećan, goji. Prijatelji emisije i Goodwood Pellet Numanović koji je napravljen od bukovog drveta, visokokaloričan, ekonomičan i neškodljiv za zdravlje ljudi i okolinu. Goodwood Pellet Numanović greje više, a troši niže i naravno na kraju hirurgija dr. Đoković, zdravlje i lepota. Znamo da vas je dosta kod kuće, mnogo nas gledate, sinoć ste nas mnogo takođe gledali. A ako želite u kviz 011 40 40 500, pripremite se za sjajne novčane nagrade, pre toga idemo na reklame. Da, da, obično nam iz režije kažu aplauz, aplauz, nema aplauza. Dragi gledalci, ko se sada uključio, samo da kažemo da gledate Zvezde Granda specijal i evo mi se zaista pridržavamo maksimalno ovde kod nas u Grandu svih preporuka, pa čak smo odlučili da ovih dana snijamo i bez publike i evo ovo je prvi put posle 22 godine. Od tada, jel? Da, pa 98. kad je krenula Grand produkcija, uvek smo imali publiku, ovo je prvi put da radimo u praznom studiju i mislimo da je ova preventiva i najbolja. Mogli smo da imamo stotinak ljudi ili 90, ali mislimo da je ovo sigurnije i za nas i za pevače koji dolaze. Ono što želimo odmah da obavestimo sve kandidate za Zvezde Granda. To sad svi sede kući, gledaju, slušaju. I pitaju se šta će i kako će. I pitaju šta će dalje i kako ćemo dalje. Mi smo odlučili da, pošto imamo samo još jednu emisiju koju smo snimili ranije, to je emisija koja će ići sledeće subote. Ona sinoć emisija koju ste gledali, svi koji ste gledali, naravno videli ste u toj emisiji da smo se pozdravili, ljubili, grlili i tako dalje, ali ta emisija je snimljena još u januaru mesecu. Prema tome, ova poslednja je snimljena u februaru, a od utorka... Utorak, sredu i četvrtak snimamo tri emisije trećeg kruga. Tri emisije trećeg kruga. Odlučili smo da radimo samo sa kandidatima iz Srbije. Tačno smo napravili tri emisije po 10 parova, koliko nam treba. Tako da imat ćemo emisije za mesec dana unapred, pa ćemo videti šta će se za 7 dana, 14 dana, 20 dana i tako dalje, šta će se dešavati, pa ćemo onda odlučiti, a trebali bi posle toga, naravno snimamo isključivo kandidate iz Bosne, Crne Gore, Makedonije. To smo odlučili zato što od sutra, a ja mislim da to već i sad važi, rekli su nam mnogi kandidate iz Bosne, oni mogu da uđu, mogu i da se vrate nazad u svoju zemlju, ali svi koji se vrate moraju da budu u izolaciji 14 dana. Tako da su mnogi otkazali sada
ova snimanja. I onda smo mi to odlučili da, kažem, tri emisije, utorak, sredo i četvrtak, isključivo uradimo sa kandidatima iz Srbije. I neverovatno, imamo ih 60 iz Srbije i 60 iz okruženja. Tačno ćemo podeliti sad, ono što je bitno, to je da ćemo čuti večeras od predsednika države šta je odlučio, da li se uvodi vanredno stanje, da li se ne uvodi, i ako se uvodi, šta to znači, da li ćemo moći da snimamo i sa kandidatima iz Srbije, ali kažem, to ćemo večeras da saznamo. Pošto ova emisija u Bosni kreće tek uveče, onda oni će već znati otprilike o čemu se radi. Mislim, to bi bilo ono najvažnije, da kažemo, sad šta je dobro kad su Zvezde Granda u pitanju. Dobro je to što i u subotu nas zaista gledate. Neverovatna stvar da je svaki treći gledalac u Srbiji, recimo sinoć, gledao Zvezde Granda koje su trajale 4 sata i 14 minuta. Au. Znači 28 ili 29%, skoro 30% share na 4 sata i 14 minuta. Ja mislim da je to svetski rekord. To ne postoji nigde. Na šta mene iznenađuje? Što se ti iznenađuješ? Ti svaki subote nama kada šalješ ono, za vreme emisije ratinge, sam komentarišeš da li je ovo moguće. Pa nije za vreme, nego sutradan ujutru. Pa kad dobijem ujutru, izveštaj u 9, pola 10. Tako je, da. I ti se sam iznenadiš. Kako to? Pa nema šta se iznenadim, ali to je već godinama tako, prema tome tako se i nastavilo, ništa nas to ne iznenađuje i kažem, i subotu trećina Srbije uvek gleda. Da ne kažem, 30 i nešto nam je bio juče pik neki ili ne? Da. Strašno. Mislim, takva je situacija isto i u Bosni, takva je u Crnoj Gori, takva je i u Makedoniji. Ovu emisiju, samo da kažem, prenose sve nacionalne televizije u okruženju. Kad su u pitanju države BiH, Srbija, Crna Gora i Makedonija, a u Hrvatskoj i Sloveniji gledaju putem ostalih mreža, kablovskih interneta i tako dalje i tako dalje. To je to. Sada ono što možemo da kažemo u ovom trenutku i što znamo, to je da nekako imam utisak da su se sve države u okruženju bolje spremile nego što su to učinile velike evropske države kao što su Italija, Španija, Nemačka, Francuska i tako dalje. I evo u ovom trenutku, a ja mislim da to gledalci i prate, Srbija ima 46 zaraženih, Hrvatska 39, Bosna 21, Makedonija 19. Bosna, čak federacija, mislim da ima samo troje ili četvoro, ostalo je Republika Srpska. I to bi otprilike bilo to, ali to je zaista jedan trenutno zanemarljiv broj u odnosu na sve druge i mislim da neke panike kod nas zaista nema. Treba svi da se pridržavamo onih mera koje su nam rekli zvaničnici. Da, koje su preporučene. Tačno. Koje su preporučene. Ono što mi možemo kažemo to je da, evo, za svako naše snimanje studio je dezinfikovan, nema publike, prema tome vodimo maksimalno računa o nama, kažem, i o kandidatima, o žiriju, o pevačima, i to je to. I ja mislim da sam dovoljno trebao pričao. Da, ajde malo da uključimo gledalce, pa da vidimo što oni kažu. Ajde, bilo bi lepo da krenemo malo, pozvali smo ih na telefone, na brojeve, 011 40 40 500, potencijalne nagrade su i tu i dalje, da vidimo koga imamo na telefonskoj vezi. Halo, dobar dan. Halo. Poštovanje, dobar dan, ko je to? Dobar dan, Slavka, ovde sam Zvezdare. Dobro, Slavka, kako provodite ovaj dan danas? Pa eto, gledam, pratimo situaciju i tako. Gledam na Zvezda Granda. Dobro, delujete mi ovako opušteno, nedelja je, smira me glas. No. Jel niste nešto uplašeni ili... Ne, uopšte nisam uplašeni, ne nije. Preventiva... Prošli smo sva šta smo prošli, pa onda ne, razloga se plašimo da ovo je. Dobro, preventiva u svakom slučaju je neophodna, to znate, mislim, u smislu da se ipak pridržavamo nekih... Pa dobro, to je normalno, neki strah ne postoji. Dobro, drago mi je. Evo, imate čas da otvorite polja naša od 1 do 20 i šta birate? Evo ovako, polje, još ne vidim ništa. Evo, sad imate. Polje broj 8. Da vidimo osmica za 10.000 dinara. Sponzor vašeg pitanja je SBB kablovski operator koji preporučuje giga mrežu, najveću mrežu nove generacije u regionu. E, Sanja, pa možeš i da je pitaš. Mogu, evo za gospođu Slavku. Ovako glasi vaše pitanje. Koji je narod prvi u Evropi počeo da koristi gvozdeni mač? Imate tri ponuđena odgovora. Normani, Rimljani ili Grci? 10 sekundi za vas. Ja mislim Rimljan. To je netačan odgovor. Tačan je Grci.
Za 10.000 dinara, Slavka sa Zvezdare. Dobro, ništa, pratite nas, družimo se i u nastavku. Idemo dalje. Dobar dan, izvolite, ko nam se javlja? Gledate emisiju Zvezde Granda Specijal. Mi smo dobro raspoloženi, nemamo publiku, ali smo zaista... Dobar dan, vi ste ko? Milosav. Kako? Milanka, jel? Milosav. Milosav. A Milosav? Pa, Milosave, odakle se javljate? Iz Grmovca. Iz? Grmovac. A, Grmovac. Grmovac, dobro. Ima panike kod vas, nema? Nema, nema. A nemam, naravno. Ja mislim da panike kod nas zaista nema. Moramo da se pridržavamo, to ćemo 100 puta ponoviti u ovoj emisiji. Perite ruke, naravno, vodite računa o svemu, o higijeni, o pozdravljanju, rukovanju, o ljubljenju i ovo. Nema kao sinoć u Zvezdama Granda, jer ta emisija je snimljena još pre 2 meseca, kada nije bilo panike i kad nije još bilo ništa oko toga. Prema tome, dobro, Milosave, ajde, čime se bavite, Milosave? Dispečer u jednoj firmi. Dobro, evo vam brojevi ovde, pa izaberite jedan od brojeva. Broj 16. Broj 16. Pokušat ćete da osvojite 15.000 dinara. Sponzor vašeg pitanja je NET TV Plus, koji kaže bilo gde u svetu, gledajte preko 200 XU kanala. 7 dana unazad na 6 uređaja u okviru samo jedne pretplate. NET TV Plus, samo original. Idemo na pitanje. Koji je pilot prvi preleteo avionom Sredozemno more? 10 sekundi za vas, Milosave. Vreme. Ništa. Tačan odgovor je... Pa da. Sad je rekao, ali Popoviću, jel ćeš da prihvataš ili ne, s obzirom da je posle zvuka rekao. Posle zvuka je dao tačan odgovor, naš Milosav, Milosav, kako god, kaže... Koliko je bilo posle zvuka? Pa odmah. Pa ne znam, pitaj režiju, mislim. Pola sekunde, kažu iz režije. Pola sekunde? Da. A tačan odgovor. Milosave! Ma, priznajmo. Priznajemo, brate! Pa šta ima to, priznajemo? Ajde, bre, kad je Beg bio cicija? Nikada, je li tako? Da. Eto, Roland Garros je tačan odgovor. Odigrao slajs i preleteo preko Sredozemnog mora. Da pogledamo prvi deo kandidata koji se plasirao u 3. krug takmičenja, to je emisija od sinoć, pa se podsjetimo onih najboljih. Evo zore, evo zore, Bogu da se pomolim. Evo zore, evo zore, ej, Đurđev dan je, a ja nisam s onim koga volim. Ej, Romalen vaše rente džava, tjero da vla volo džate da, meman da vla laše kamerava, voj me klama vesem ko. Igra malo. Neko djekne pjesmom Crna Gora, ona samo moja biti mora. Crnogorsko kolo nek se vije od Lovćena preko Romanije. Maskara, odala te da si plakala do zore, maskara, oči ti govore. Čuvala me mama za velike stvari, čuvala me mama za lepi svet, a ti bi sada da me kvariš, svašta ti pada na pamet. Čuvala me mama od obećanja, pusti me, molim te, sve što ima. Da vidimo. 4, 5, 6! Da. Evo, u goste su nam došli bračni par Kapor, Saša Kapor i Nikolina Kovač, je li tako? Da se pozdravimo, Sale. To, dobar dan. Dobar dan svima. A da, moramo se pridržavamo svih mogućih mera, tako je. E, sad, sino ste gledali Zvezde Granda, posle dugog vremena direktno, jeste, onako, jeste, je li tako? Jeste, jel niste radili? Da, tako je, nismo. Da. Sve svirke su da i unapred otkazane. Već 2 naredna mjeseca. Dva naredna mjeseca? Da. Da.
Ovog puta će svi pevači sedeti subotom i nedeljom i gledaće i Zvezde Grande i gledaće Nikad nije kasno. Dobro, jesi se pridržavate, Nikolina, ovih svih uputstava? Pa naravno da se pridržavamo. Nekako smo, što se toga tiče, jako se trudimo da vodimo račune i preporučujemo svim našim gledaocima evo, da iskoristimo priliku da, da, kao da treba ličnosti da vode račune o sebi prvenstveno jer na taj način štite sebe i druge ljude. Da, i mi kao javne ličnosti mislim da treba onako više da apelujemo na ljude da vode računa o svemu tome. Pa i da dajemo primer, naravno. Tako i da dajemo primer i eto, ima dosta i kolega koji snimaju te neke korona pesme i tako dalje, ali mislim da situacija stvarno, kad pogledamo kakva je u svetu, da treba ja sam i ranije prao ruke, ali da ovoliko puta da perem ruke, zaista nikada ali nisam. Ali ja nisam znao da je trebala ovaj korona se desi da bi ljudi počeli da peru ruke redovno. A, vidi. Da. To je tako kako je. U svakom slučaju došli ste ovde zato što imate jednu lepu pesmu koju smo već ovde jednom izveli, ali nije zgoreg, naravno. Ponoviti gradivo. Ponoviti gradivo, da. Pesma se zove kako? Ljubav kad prestane. Ljubav kad prestane, dobro. Ljubav u doba korone. Ljubav u doba korone, da. Dobro, divno što ste došli. Videli ste, evo, ceo studio je naš dezinfikovan, nema publike i nema... Malo je neobično da, bez publike, da. Smo navikli baš uvijek da u studiju... Nas troje ćemo da tapšemo. Ali opet je sjajna i pozitivna atmosfera, da, bez osnovna. Naravno da je pozitivna. Mi ćemo se potruditi da bude zaista, pored svih gledaća, da budemo nekako pozitivni. Tako je. Izvolite, Nikolina Kovač. Hvala. E, samo moram jednu stvar da kažem, izvinjam se, moram da pozdravim tvoga tatu koji me juče spojio sa jednim od najvažnijih ljudi u BiH kad su u pitanju donošenje mera i tako dalje i koji mi je rekao da jednostavno oni kandidati, odnosno građani koji se budu vraćali u Bosnu mogu da uđu unutra, moraju da idu u karantin, pa smo zbog toga kandidate iz Bosne, a isto se to dešava i u Crnoj Gori i u Makedoniji, pomerili za mesec dana kasnije, pa valjda će biti bolja situacija. Ako ne, vidjet ćemo kako ćemo nastaviti dalje Zvezde Granda. U svakom slučaju, ajde, zabavite nas. Mislim da život teče dalje u svakom slučaju i da mora i pored svih ovih briga moramo i svega... Moramo biti još pozitivniji. Pozitivniji, tako je. A Grand je šta? Najpozitivniji. Tako je, izvolite. Hvala. Nas troje, je li tako? Da, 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 da.
Bravo. Aplauz je tu. Hvala, divni ste. Saša Kapor, Nikolina Kovač. Hvala još jedan aplauz. Hvala vam puno. Ovde. Da. E, to, sale, prijatno. I hvala što eto malo uz muziku pokušavamo da skrenemo misli koje su zaista najveći deo dana fokusiran samo na jednu, jedinu najaktualniju temu, ne samo kod nas, nego u regionu i šire. Ali mi idemo na naš kviz, pa da kažemo dobar dan kome. Dobar dan, izvolite, hoćete da se malo družite sa nama putem telefona. Dobar dan. Nekoga... Imamo režija, kaže da je neko tu, ali evo samo da se još i osmeli da kaže dobar dan. Halo. Čujemo vas. Dobar dan. Ko je sa nama? Ovde Tomislav Sauba. Lepo Tomislave, šta radite? Danas, evo konkretno. Čekamo nedeljni ručak, klasik. Jel da? Nema potrebe menjati ove navike koje su dobre. Živimo normalno, da. Trudimo se, jel tako? Dobro, tako. Kakva je situacija na Ubu? Šta kažem komšiluk? Jer preplašen? Pa onako, situacija kao i svuda, ali za sada je u redu, bar kod nas. Malo gužve po prodavnicama, apotekama. Da. Vidimo te slike i mi svakako, ali dobro. Pridržavamo se onih osnovnih mera i pratimo situaciju iz sata u sat. A vi nam kažite, Tomislave, za koji ste broj? Broj 18. Broj 18, čak 20.000 dinara. Sponzor vašeg pitanja su sportske kladionice Soker, koje su jedan od lidera u Srbiji u konkurenciji onih koji priređuju sportske igre na sreću. Najbolje kvote, fenomenalni bonus i uživo klađenje, online kazino. Sportske kladionice Soker za prave igrače. Idemo na pitanje, može? Jel vidite možda? Jel vam stigao signal? Sada jest. E, dobro. Kog metala ima najviše u zlatnoj olimpijskoj medalji? Pa imamo ponuđen odgovor. Zlata, srebra ili bakra. Vreme kreće sad. Srebra. To je tačan odgovor. 20.000 dinara za vas. Ovde bi sada bio ogroman aplauz, ali evo, dovoljna i ta vaša ovacija i odavde naše lepe čestitke za ovu sumu. Sa Tomislave 20.000 kad dobijete, možete kupiti brašno, ulje, šećer, so, tako, može dezinfekciona sredstva. Ali mi apelujemo na sve vas da ne pravite gužve po marketima, jer zaista zaliha ima dovoljno. Evo, kažu, a i predsednik je rekao, godinu dana ništa ne radimo, imamo zaliha u ovoj državi. Negde do septembra, tako su rekli. A mislim da je to tako svuda i u okruženju. To bi bilo to, Vojo. Da. Pa ćemo da pogledamo, još nekog da uključimo, to? Da, bio bi red. Halo, dobar dan. Halo. Halo. E, Vojo ovde, ko je to? Dobar dan. Dobar dan. Utišite to na televizoru, molim vas. Samo... Dana ovde. Ana, fino. Dana iz Beograda, Palilula. Aha, je li Ana ili Dana? Nisam Dana, čuo. Dana. Dana. Dobro, Dano. Samo isključite to, znači, skroz na televizoru. Evo, isključio sam. Fino. Čime se bavite? Penzioner. A, dobro. Kako prolaze penzionerski dani? Onako, pravo penzionerski. Starački. Dobro. Čekaj da pitamo, gospođe Dano. Ajde, kažite mi, gospođe Dano, da, jel živite u zgradi ili kako? U zgradi. U zgradi. I sad vaše komšije to, jel... Ovde, ko Turci, niko s nikim da vam kažem iskreno. Takav je odnos na ovdje naš, da. Niko ne priča ni sa kim? No, da. Znači, ne možda dobijete niko od ga zarazite. A to je najbolje da znaš. No, niti treba, mislim. Ne, imam ja svoje prijatelje, sve razine, tako da mi ne trebaju. A prodavnice, je li navala ili nije? Onako, dve stanice, peške idem, fino ne idem busom i tako da ne mogu da se zarazim nikako. Dobro, gospođa Dano. Fino, Dano. E, možemo da biramo pitanje, gospođa Dano? Ajde trojku da vidimo šta će biti. Trojka? Da. Trojka kaže 5.000 dinara. A Grand Produkcija je sponsor vašeg pitanja i evo, Voja vam čita. E, dakle, ovako, Dano. Rest. Sada će doći i pitanje na vaš ekran. Je li došlo? Jeste. Nije još. Evo, jeste. Evo ga, mislim, kod nas jeste. Ko je napisao komediju Pokondirena tikva? Vreme počinje sad. Pokondirena tikva, Nušić, valja, pože, pomoze. Jao.
kao da. Nije, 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 nije. Jovan Sterija Popović. Jovan Sterija Popović. Popović, a, to je moja škola. Eto, reci mi, meni je li ovo, pošto sam dugo čekala, kažu imam da platim, pa prenao, to je istina? Ne, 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 ne. Pa to lažu ljudi, pa kažem ja da lažu, šta ćete? A šta kažu, šta se rekli? Kažu, papreno ću da platim kaže, telefon. Kaže, papreno ću da platim. Pa, jo, pa zovete s 011, ili tako? Da, da, fiksno. A ništa. Fiksni telefon, ko kad zovete drugaricu, prijateljicu, neku... Da, hvala vam, neka neka lažu i dalje. Ma, pusti. Sada ću te lažu, da ću da, tako je. Prijatno. Mi ovo i nismo napravili, mi ovo i nismo napravili da bi zarađivali neke pare, odnosno nikakve pare, nego jednostavno s našim sponzorima smo se dogovorili da napravimo ovakvu jednu emisiju gde ćemo, eto, ono što dobijemo od sponzora, to i dajemo vama. Plus mi iz Gram produkcije isto smo uložili neke pare i tako dalje. Da napravimo interesantno, jednostavno da bude zanimljivo, malo zanimljivo za ljude. I da obradujemo naše gledalce. Da. Bravo. Upravo tako. Hoćemo nekog da uključimo ili da pogledamo, pa da pogledamo drugi deo? Da. Ajmo da pogledamo drugi deo kandidata koji se takođe plasira u treći krug takmičenja, a kao što ste čuli, te emisije će se tek snimiti, a ovako je bilo sinoć. Sten i zlatni lanac da će ti bosanac samo da te jednom poljubi. Sten i zlatni lanac da će ti bosanac ne. Bravo! Svake noći me budi, stvarno ću da poludim, kaži joj to ne. Očigledno se vidi, okreni se idi, nađi se s njom. Ti samo nemoj niti metar, niti milimetar desno levo. Ne moraš od moga srca jer je tvoje selo. Ti samo nemoj niti metar, niti milimetar desno levo. Dam nikom ovu bol, jer to je život moj, jer to je život moj. Ma sve dok mi je samo Bog, da zauvek sam tvoj, ja zauvek sam tvoj. Kako sam se zaljubila, ko da sam glavu izgubila. Kako sam se zaljubila, da, tako je bilo sinoć izuzetno gledana još jedna emisija Zvezda Granda u trajanju od preko 4 sata, čuli ste na početku emisije. Dakle, opet rekordi kada su u pitanju naše emisije. Nastavljamo sa muzičkim programom i muzičkim delom. Sa nama je Emrah Emšo. Dobar dan, sad ću ti reći dobrodošao i odmah ću se nadovezati da nam objasniš, s obzirom na to da si došao iz Sarajeva, kako si prošao i došao i kakvi su ti planovi za nazad. Pa bolje vas našao. Drago mi je što se družimo u svakom slučaju. Sad, kako sam došao, imam neki tajni put. Nemoj, molim te, tajni put. A ne, naravno, nema, treba nema, da čuje. Otvorene granice. Pa to, znači... Zaznam, otvorene su granice, puno se priča o granicama. Dobro. S tim da sam ja i preksinoć došao iz Beograda u Sarajevo, a danas sam došao iz Sarajeva u Beograd, znači... Najnormalnije pa, prošao? Pa najnormalnije, 99% normalno, ništa. Samo uz pitanje gdje ćeš, šta ćeš, to je to. Dobro, i pretpostavljam da se vraćaš odmah nazad. Pitao sam, obzirom... mogu se vratiti, rekli su da mogu, tranzit kroz Hrvatsku, mogu. Da, pošto prema informacijama, ukoliko se ne vratiš danas, nego odložiš put za sutra, bio bi u karantinu 14 dana. To su informacije koje kružim i naravno prenosimo ono što i mi pročitamo i saznamo. Da, ko će znat. Ono, tako da, ovaj, zbog toga je i emisija Zvezde Granda koju smo trebali da snimamo sutra otkazana, upravo tvoje kolege iz okruženja ne mogu da dođu, jer ukoliko bi se vratili, morali bi da budu u karantinu. Ne, u samo izolaciji, ajde tako da dobro, kažemo. Da, da kažemo izolacija, ali kako stvari stoje, čeka izolacija i nas ovde, no da probamo da ne paničimo, zaista, iako se osjeća panika na ulicama, mi smo ovde da malo narodu raspoložimo koji nas sada gleda u svojim domovima i evo želi da čuje nešto lepo od tebe. Šta je to tačno? Pa dobro, to je zadnja pjesma koju sam izdao, Osvijeci za sve, moje autorsko djelo. Znači, pisao sam muziku i tekst, aranžman je radio Srki Boj i tako je to, znači, Osvijeti se za sve.
Dobro, tvoji planovi, mislim sad planovi, moramo u ovoj situaciji, ipak mi moramo da razmišljamo i da pravimo planove. Pa dobro, nama je najbolje da se pravimo da je sve ok, dobro, tako ćemo najbolje proći. Spomenuo si nešto novo da imaš u planu, zato te i pitam, da ćeš ponovo biti autor? Da, imam novu pjesmu, zove se Kofer sjećanja, izlazi za nekih, recimo, pa trebalo bi sad, ne znam, zbog ove situacije kako dobro će to sve teći, ali trebalo bi da izađe za 15-20 dana do mjesec, dok završimo spot i muziku. Sve je ono urađeno samo da se to još montira. Trebali smo da pravimo neku promociju u Sarajevu, ono negdje u centru grada, međutim, od toga nema ništa, vjerovatno. Mm-hmm. Imam baš onako, meni do sad najdražu pjesmu i... Dobro, da bi čujemo ovu posljednju koju si snimio, pa bit će prilike da predstavimo i neke nove. Još jednom naziv, Jevre Hemšo. Sad ide Osvijeti se za sve. Osvijeti se za sve. Izvoli. Hvala. Kada te najviše poželim i kad me najviše zaboli, ti se ne javljaj, pusti da izgorim. Kada se sjetim radosti i kad me duša zaboli, ti se ne javljaj, pusti da izgorim. Osvijeti se za sve i nježno kazni me, samo jednu slamku spasa ostavi, da se za nju vatim kao ti da propatim, da na miru našu ljubav sahrani. Sretneš slučajno, ako se desi ponovo, molim te ne plači, još nije gotovo. Ako se sjetiš radosti, ako te duša zaboli, molim te ne plači, pusti da zažali. Osvijeti se za sve i nježno kazni me, samo jednu slamku spasa ostavi, da se za nju vatim kao ti da propatim, da na miru našu ljubav sahrani. Skromni aplauz. Hvala što si došao i evo, brže bolje kreni ka svojoj kući. Ćao. Mi smo tu, mi nastavljamo sa programom. Srećan ti put. Da, srećan put i vidimo se. Ja se nadam.
Pa uskoro, vidjet ćemo kakva se situacija bude odvijala. Vojo, ćemo da uključimo sada nekog. Pa, možemo da uključimo, možemo sve da radimo. Evo, nedelja je, mi je ovako ko u dnevnoj sobi, Sanja, Saša i ja, bez publike, neobično, samo kolege, kamermani, rasveta, tonci i tako, dobro. Šta da radimo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, s kim imam čas da pričam? Milan iz Zemuna. O, poštovanje, moj komšija, sugrađanin Zemunac, kao ja. Kako je, Milane? Dobro. Dobro, to kad se tako kaže, to je nekako... Pamtite i bolje dane, jel da? Da, da. Čime se bavite, Milane? Problem, odlično. Odlično, Milane. Dobro, čime se bavite? Penzioner. Penzioner? Pa možda da iskustva podelite sa Sašom? Da. Evo se zapisao ovde malo nešto, prati informacije iz sveta. Dobro, Milane, jel gledate Zvezde Granda? Pa ja slabo, jer supruga gleda to. A što vi ne gledate, Milane? Ne bi znao da vam dam objašnjenje. Čekajte. A kad su pare u pitanju, onda gledate Zvezde Granda? Pa to je normalno, penzioner. A kolika je penzija, gospodine Milane? Pa solidna. A šta vi gledate dok supruga gleda Zvezde Granda? Pa gledam neke filmove, nešto da. A vi se za film odlučite. Znači sad vi uzimate pare, a supruga treba da potroši. Pošto ona gleda Zvezde. Pa to je tako smo se dogovorili. Tako se dogovorili. Fino, Milane. Vidite da se supruga javila koja gleda Grand, bolje bi bilo, verujte mi. Ali sad ćemo da vidimo, ajde dajte broj. Dajte broj pa da vidimo kako vi koji... 10, ajde može 10. Da vidimo 10 i to za 10.000 dinara Goji. Goji sokovi sa Goji bobicama sa Himalaja su sponsor vašeg pitanja. Goji jabuka, Goji malina i Goji breskva. Budi prirodan, budi srećan, Goji. E, sad ovako da vidimo. Milane, ste tu? Da, da. Pitanje glasi za vas ovako. Koja se planina nalazi iznad Soko Banje? Vreme kreće sad. Ozren. Ozren nam donese 10.000 dinara, pa vidite kakav je Grand. Hoćete da ga gledate sada? Hoću. Ili obećavate? Samo neka supruga gleda, dovoljno je. Nema tu šta, to je dobro. Dovoljno, jedan monitor da bude upaljen. Dobar gospodin Ozren, da, super. Eto, deluju kao da se penzioneri ne plaše, a oni su, eto, najugroženija. Dobro, može. Najugroženija ciljna grupa. Vojo, šta ćemo ti i ja? Nema futbala, nema utakmice, nema premier lige, nema Bundes lige. Pa otključeni su kanali, gledat ćemo filmove, gledat ćemo serije. Nema La lige, Španske lige. Ej, a znaš ko prenosi? Turci? Turci su, oni ne odustaju. Da, Turci dalje, da, i još, čekaj, šta su mi rekli sa sport kluba? Ako su neki Finci, slabo ih poznajem. Ne, Turci i još neko prenosi, ne znam tačno. Da, ne znamo, možda neko iz režije pa će nam pomoći. Da. U svakom slučaju idemo dalje, da, dobar dan, izvolite. Dobar dan, izvolite, ko se javlja? Halo, gospođo, dobar dan, kako se zove? Dobar dan. Vi ste? Kristina iz okoline Čačka. E, Kristina, a da čujemo ko je to selo? Kristina, na primjer Zdravko Čolić. Ne, selo. Ne, kažite mi... Selo Bresnica. Bresnica. Jao, Bresnica, to je na putu ka Kraljevu dole tamo. Na putu ka Kragujevcu. Kragujevcu, pardon. Da, tako znam, je, kako je. Ne bi znao. I kako vi sad tamo u selu, šta kažu ove vaše komšije na sve ovo što se dešava oko koronavirusa? Skupite pa se vi tamo. Pa ništa, situacija, nema panike kod nas. Nema, pa naravno. Nema. Naravno, dobro je sad. Mi koronu teramo domaćom rakijom, tako da kod nas nema straha. Da, znate ovi u Iranu što su se napili i onda 20 i nešto njih umrli od... Trovanja. Od trovanja. Tako je, bilo. Tako čula sam, da. Pa ali nismo mi baš toliki ekstremi kao oni, ne. Rakica ujutru na tašte, pa onda jedna pred ručak i to bi bilo to otprilike. E, tako je, baš tako. Dobro, gospođa Kristina, evo sad ćemo vam dati ovu našu tabelu. Pa ajde da vidimo šta kaže Kristina, koji broj, izvolite. Broj 5. Broj 5, 15.000 dinara. Sponzor pitanja, Oftalmovitalis, jedinstvena formula za zdrave oči i dobar vid. Oftalmovitalis sprečava bolesti očiju, degeneraciju makule luta, usporava starenje sočiva i povećava oštrinu vida. Oftalmovitalis za prevenciju i očuvanje vida. Hoćemo na pitanje? Hoćemo. Naravno. U kojoj evropskoj zemlji su žene prvo dobile pravo glasa? Imate 3 ponuđena odgovora. Finskoj, Italiji ili Rusiji? I naravno 10 sekundi za vas. Mm,
Vreme. U Italiji. Nije. Ne. Ja malo pre pomenuo Finsku ligu. Yes. Finsku yes. ligu. Jesi. Dao najavu, ali nije. Da. Šta da radimo? Nema 15.000 dinara. Nažalost. Šteta. Šteta. Da. Finska. A gde u Finsku, jel da? Finska. Interesantno. Dobro, da. Idemo dalje. Naš sledeći gost, Emir Habibović, evo, dolazi nam sa potpuno novom pesmom. Boje, solidariši da, se, da. Ne štedi dlanove. Da, evo, da. Mi smo publika. Bravo, bar, bravo, Emir, da izvučemo da. Situaciju. Pozdravljanje samo sa laktom. Tako je. I to je to. Šta drugo da kažemo, ove nastupi tezgi su ovaj, otkazani. Pa za sada, ovaj mart je otkazan, april i maj, ne znam još šta će biti. To ne znamo ni mi. U Božje ruke, da. Šta drugo da tako kažemo. Tako je, ali mora se pridržavamo naravno. Svih mera i to naravno, je to. Naravno. Potpuno novu pesmu imaš ovde i to će biti svetska premijera ovde u specijalu. Pesma se zove kako? Pesma se zove Anđele moj. Dobro, radio. Radio je Vuk Matić tekst i aranžman je radio isto Vuk Matić. Super. Ja sam je otpevao. Je li tako? Tako. Da. Jedan od naših najboljih vokala, hvala Emir puno. Habibović, pa da čuvamo kako to izgleda. Izvolite. Hvala. Anđele moj, prosi za ljubav bivši car, a svaka greška kao žar, dah mi uzima. Anđele moj, imao svet pod nogama, al s tobom nije umela duša prodana. Za sve je kriva luda glava, prokleta. Džavolu dušu prodao, nebom i zemljom hodao. Najbolji i najgori, al džaba sve kad zvališ ti. Zadnji je dinar ostao, dovoljan da bi kockao. A ja još spreman sam na sve, ne mogu više bez tebe da živim sam. Od života umoran. Anđele moj, svet pod nogama, al s tobom nije umela duša prodana. Za sve je kriva luda glava, prokleta. Džavolu dušu prodao, nebom i zemljom hodao. Najbolji i najgori, al džaba sve kad hvališ ti. Zadnji je bez tebe da živim sam, od života umoran. Prodao, nebom i zemljom hodao, najbolji i najgori, al džaba sve kad pališ ti. Zadnji je dinar ostao, dovoljan da bi kockao, a ja još spreman sam na sve, ne mogu više bez tebe da živim sam. Od života umora. Bravo. Da, pevao nam je hvala. Emir Habibović. Ćao, Emire. Hvala. Da, da ga ispratimo.
Zoli peva čovjek, brate, puši. Peva nego šta. Idemo da. Dalje, hoćemo na telefone malo. Hoćemo. Dobar dan, da kome poželimo, neko ko je sada u svom domu i gleda nas, a također apelujemo svim eto, koji nas gledaju i koji ne gledaju, a čuli su da se ne izlazi iz kuće ukoliko se zaista ne mora, pridržavajte se apsolutno svih mera koje je donela naša vlada, naša država. Dobar dan, ko je sa nama? Dobar dan. Dobar dan. Vesna Ražen. Vesna iz Ražnja. Dobro, Vesna. Čime se bavite? Penzioner. Penzioner. Mladi penzioner. Mladi penzioner. Skorašnji, znači skorašnji. Dobro. Je li ima ko da vam pomogne? Je li izlazite iz svojih domova? Nema. Na Ražnju da. Je puko Ražnj veza. Pukla veza, da. Pukla veza. Ali da. Trebamo biti humani, Vojo. Jel želiš da pomogneš kako u okruženju? Kako ne, po svakom slučaju. Pa mi smo to pokazali više slučajeva. Ne, znaš šta, ti si mlađa, ali... vidi, kada se prekine veza, ostane broj. Dobro. Mislim onoga koji se javio, tako da mislim da režija može ponovo da mislim, nisam siguran, da. Ali nekog imamo Zvaćemo. Dalje. Idemo dalje, nema veze. Dobro, zovite posle ponovo našu skorašnju penzionerku Vesnu iz Ražnja, pa ćemo uspostaviti kontakt sa njom, a ako ne, da vidimo da ima nekog drugog na vezi. Halo, dobar dan. Halo. Dobar dan, ko je to? Dobar dan, ona je na vezi, nisam sigurna, pošto vas ne slušam preko TV-a, nego telefonske slušalice, pa ne znam kada sam ja na vezi. E, vi ste na vezi, sad u programu ste direktno, sluša vas nekoliko miliona ljudi. Ko je to? Una. Una, jedna jedina, jel da? Una Suzana, tako je. Una. Jedina Suzana, da. Jedina Suzana, dobro. Odakle zovete? Iz Beograda, opština Palilula. Palilula, dobro. Kako provodite dan? Pa eto, gledajući vas, slušajući muziku, slušajući malo vesti i tako, svašta ponešta. Je li ima nekog straha velikog ili ste onako samo oprezni? Pa više oprezna, od straha nemamo ništa, što Bravo. Se više bojimo, to je gore, tako da mislim da ne bi trebalo. Divno, lep savjet od, što se kaže, glas naroda, Vox Populi. Ajde da biramo polje. Una. Polje broj 9. Devetka, 5000 dinara mogućih. Sponzor vašeg pitanja je Grand Produkcija. Mm-hmm. E, sada se malo bavimo jednim lepim pitanjem. Dolazi ovde kod vas. Ko je autor pesme Ovo je Balkan, koju je Milan Stanković izveo na Eurosongu pre 10 godina, 2010. Vreme počinje sad. Ovo je Balkan. Ja znam, gledala sam i tu. A šta je pitanje, ko je autor pesme? Da, bilo je pitanje ali, ko je autor pesme. Ali da. Je prošlo vreme da, sad već mnogo. Da, da. Da, za koliko da. Je ovo bilo? 5000. 5000 Goran Bregović. Tačan odgovor, mislim, bi bio da ste rekli Goran Bregović, ali šta da radimo? Mislim, nemamo tačan odgovor. Da. Ništa. Jel imamo Ražnj? Evo kaže režija da je gospođa Vesna sa nama iz Ražnja. Jeste tu? Jeste, tu sam. Da. Nema da, Vesna. Sve u redu, da ne brinemo. Jeste, hvala. Znači, dobro. Popravili smo Ražnj. Malo pre puko, yes. Sad je tu, dobro je. Malo teže, ali dobro. Dobro, hoćete, evo da nam bar prenesete atmosferu malo sa juga Srbije. Kakva je situacija? To, što se tiče, iskreno, naravno... Iskreno, ništa posebno se ne dešava. Svi žive normalno ovako kao i do sada. Nema oboleli koliko ja znam ovde kod nas. Mm-hmm. Tako da... Dobro. Dobro, ohrabrujuće. Da li znate, Vesna, evo pitanje za 0 dinara. Koja da. Država... U Evropi jedina nema ni jednog zaraženog od koronavirusa. Znala sam jutro. Jutro ste znali? Yes. A sad ne znate. Evo, jedna od država eks Jugoslavije. Slovenija ima najviše. Da, Slovenija ima, Hrvatska ima. Pa dobro, Hrvatska, Bosna, Srbija imaju... Srbija, Makedonija... čekaj, imamo još. Imamo, tu su, odmah, tu smo. Pa gdje ste, gospođa Vesna, Bogu mi. Ja sam iz Loznice, izvinite, molim vas. Da, Crna Gora, evo da skratimo vreme. Crna Gora, da. Njih nema. Da. Ali izgleda su se sve države u ex-Jugoslavije zajedno sa Srbijom, naravno, dobro smo se pripremili za... Daj pa samo ne znam, tako ali da bude. Su se pripremili, tek je početak. Mislim, tek ćemo videti. Pa što znači početak, mislim... Pa kako, tekst...
Pa tek je mali broj obolelih, tek smo deveti dan. U Italiji je bio nulti, onaj jedan, i za 2-3 dana ih je bilo 1000. Da, oni su zaista onako kasno ušli u sve to i sad su vrlo više nego radikalne. Ti si do duše putovao, pa su te prozivali po novinama. Si vidio kakve situacije gore? Pa kad sam ja bio, ja sam bio još dok nije bio ni taj nulti. A tad si još bio? Da, i to sam bio na jugu Italije, polovinom februara, da. Dobro, ali će učiniti sve da se ne umnoži broj. Ma naravno. Pa nema mesta panici, samo da se ljudi pridržavaju svega onoga što nam državni organi kažu i to je to. Gospođa Vesna, birajte polje. Evo ovako, pošto je vas troje i svima imena imaju po 4 slova, nek to bude broj 12, ako je slobodno. Moje skraćene ima 4, a dugačko ima 9, ali nema veze. Dobra, boja. Za 25.000 dinara će pokušati da igra Vesna ili da osvoji. Dobra. Ajmo da vidimo. Vesna, sponsor vašeg pitanja je SBB, kablovski operator koji preporučuje giga mrežu, najveću mrežu nove generacije u Evropi. Delujete kao da ste se opustili, ali se koncentrišite i dalje da biste, jel te, osvojili ovih 25.000, a mi navijamo za vas. Gde se nalaze najaktivniji mišići ljudskog tela? Dakle, aktivniji. Imamo 3 ponuđena odgovora. U rukama, očima ili ustima. 10 sekundi. Pa u očima bi trebalo. Pa tako i jeste. Da. Bravo, svaka Vesna, čast, evo. Vesna, 25.000. Iz drugog puta, kad kažem drugog puta, mislim da prekid veze, ali evo, na kraju se lepo dobro završilo. 25.000. I budite ponosni. Ode u Ražanj, a? Dobro je. Ako... Saleo će isplate ići redovno, bez obzira na koronu. Isplate ide svake, idu svake nedelje. Znači, završimo ovu emisiju i za nekoliko dana na računima svih naših dobitnika legnu pare i to je ono što je bitno. Znači, tako će biti i nadalje, eventualno naravno, ako se pitaju naravno, naši gledaoci da li će ovo sad nešto promeniti, ova situacija. Ajde malo da idemo na humor, a? Na humor? Humor. Pa da. Smeha nikad nije na odmet. Pa da, mislim, kad je sve ovako ozbiljno, ajde malo humor da čujemo i vidimo Stojanku i Brku. Evo, vidi, crko! E, prokle dan kad sam se rodila, sve crkava u kući. Čekaj, mala Stojanka, bre, evo gledam ove turističke destinacije. Šta misliš da te pošaljem na 3 nedelje u Kinu? Da vidiš, bro, te kineski zid, se slikaš tamo. Jel si bezobrazan? To namerno samo da dobijem koronavirus, jel? Šta je bilo? Šta je bilo? Stigao korona cirkus. Ma koji cirkus? Hoće me pošalje u Kinu, crkom i usisivač, hoće da se razbolim, da umrem. Toliko će da umrem. Čak tamo da te pošalje? Blago tebi. Blago, ti si srećna žena. Mene moj bivši teo da pošalje u Vrnjačku banju, znaš. I? Kaže da se mažem sa blatom, da se privikavam na zemlju. muškarci. Nego, ženo, hoćeš ti da se spremaš za pevanje? Ma hoću da se spremam, ali sam htjela... Ajde, danas bre, pun mesec. Čakre se otvaraju, grlo se otvara. Daj vam odlan da vidim kako će da prođeš. Daj, evo, ajde. Dlanom je udri, Verka. Ja sam ekspert za dlan, ćuti tu. Evo, izražena linija života. Pa da lome, 100 godina će da živiš, a vidi moj dlan. Nema, izlizala se linija života. Perem sudove na ruke, da gospođa ne bi oštetila nokte. Da bome, ćuti bre, treba se koncentrišem, slušaj malo. Ćuti. Pluton ti je ušao u Saturn i ide na Venerin breg. I šta to znači na Venerin breg? Ako se on spusti na Venerin breg, to znači da ti je seksualna čakra zakrečena. Zakrče njoj mozak. A o seksu, rado ga se seću. Ćuti, bre, čoveče! A čekaj, objasni mi što to stvarno znači ako se spusti tu na Venerin breg. To znači da imaš veliku ljubomoru. Ljubomora nego šta? Htjela me da se četkam, bre, na ulazu u stan, da mi ne nađe, a našli mi jedan put jednu dlaku, samo što mi oči nije izvadilo. Ma ti znaš da ti je žensko oko, bre, najveći fenomen na svetu. Sa 11 metra vidi plavu dlaku na belom modelu kod muža, a sa metar i po ne vidi otvor za ulaz u garažu. Fenomen! A 2 sata sam se četko prošli put i ni jednu dlaku nije našla. I opet me optužila. Kaže, varaš me sa nekom ćelavom. Tad sam mislila da spavaš sa komšije perom. Debe, ajde, smirite se, ne mogu da završim. Čekaj, molim te, ali da mi objasniš tačno, da li je ovo uspeh, šta je to kad je to na tome? Ma nije uspeh. To znači da imaš i gasove. I gas. To je tačno. Mogli bi te prikačimo na ove radijatore, da ne trošimo struju.
Bože, sačuvaj, ćuti bre malo, ćuti. Ne sprema. Mogu Stojanka ovde ništa da uradim. Ma ne mogu ni ja. Slušaj, ajde idemo kod mene da te ja otkrečim. Dobro. Slušaj, ima da pozovemo da onog, Radojka Lecunga, iz Borče. Aha. On za da baca ugljeve, on će da te otkreči odmah. Da me otkreči Radojko Lecung? Odličan je. Koji bre Radojko Lecung bre? Pa moju ženu mogu da krečim samo ja. Čekaj malo, alo, gospođe. Tebi kakvim konju posoki. E, dobro, tu smo gde i jesmo. Dragi moji, nemojte biti zbunjeni ako ste se ovog trenutka uključili. Prošlo je 14 časova. Gledate Zvezde Granada specijal i nekako ovako sve odjekuje ovde. Saša je rekao već nekoliko puta, prvi put za 22 godine postojanja Granda radimo bez prisustva publike iz dobro poznatih razloga, ali to ne znači da nećemo imati dobru emisiju kao što već jeste, pitanja, gosti, rubrike i tako dalje. Mina sa nama, Mina Kostić, dobrodošla. Dobar dan i naravno svim gledocima puno pozdrava. E, kaži mi ovako, situacija vidiš sama kakva je, mere opreza su tu, da li si ti pridržavaš nekih pravila, propozicija? Naravno da vodim računa, slušam vesti, sve što objavljuju ja pratim, tako da Dobro, to je samo to. Ne strah, histerija, panika? Pa, trudim se da ne bude prisutan strah. Da bi mogla da funkcioniše što normalno. Pa da, nema ono mesta panici. Da, malo je neobično ovo pozdravljanje, to jest nema rukovanja, nema ljubljenja, nema približavanja, moramo da držimo neku distancu od metar. To su neke, da kažemo, otprilike. Da, to su pravila osnovna. To su neke pravila i tako. Razlog tvojeg povoda danas, dakle, nije ovo što smo morali da pomenemo, nego pesma. Koja je pesma u pitanju? Jeste, novu pesmu koju je radio Bane Opačić, Čovek moj, Igor je radio spot, a Saša Nikolić je radio aranžman. Ja sam već bila ovde jednom i hvala opet na pozivu. Evo, tu je, dakle, produkcija Grand. Hvala, Saša. Da, nema na čemu. Eto, ponovo ćemo da je čujemo. Super su reakcije. Kako ljudi reaguju, šta kažu? Odlično, već je prešlo milion, tako da sam jako, jako zadovoljna i I sada prođe ova situacija sa ovim koronavirusom i da može da se krenu u aktivaciju klubovi, nastupi, pesme i tako dalje. Vraćamo se starim obavezama. Starim obavezama da mogu da ljudi, što se kaže, zajedno sa tobom uživo pevaju. Do tada uživajte uz Grand televiziju i gledajte sve emisije Grandove. Čovek moj. Naravno. Izvoli. Gledamo u svakom slučaju prvu srpsku televiziju trenutno. Naravno. I ostale u regionu. Mogla sam ja da biram stotinu vrata raja, ali na pakao sam kucala. Dok sam ti kao luda verovala do kraja, tvoja mi laž u leđa pucala. Ja bih da letim, al se srce naviklo na teško sidro prošlosti. Nekog poželim, al se telo odihlo od dodira, od nežnosti. Bio si brat i drugar, bio si kum i čuvar, al samo na papiru čovek moj. Za mene krvi dao, delom predmetak stao, al svoje noći nekoj Bogom ljubavi nevino. Mogla sam ja da budem nečija tuđa sreća, a ti si svojoj krila slomio. Sad se za vas dogorim kao na vetru sveća, moje si želje sve zarobio. Ja bih da letim, al se srce naviklo na teško sidro prošlosti. Nekog poželim, al se telo odihlo od dodira, od nežnosti. Bio si brat i drug.
Bogom ljubavi nevino. Hvala. Hvala. Mina, vidimo se. Svako dobro ti hvala želimo. Također. A da mi vidimo gde smo dalje. Ali dobra pesma, Minina. Brza, jaka, nema, dinamična. Dobra, nema. Da, pa i navikli smo od nje, naravno, to. A idemo odmah dalje i da vidimo ko nam je na telefonskoj liniji. Vi ste, dobar dan, ko? Alo, dobar dan. Dobar dan. Kako? Danica, odakle iz Beograda. Danica iz Beograda. Nešto, iz Beograda nam se najviše... Ljudi javljaju nekako danas, takav utisak ima. Pa danas sedimo kući. Pa dobro, bilo je ugoražen. Gledamo Grand Special. Da. Tako je, gospođa Danice. I eto tako, slušamo šta struka kaže. Tako i treba. Tako je, da, tako je. Da, da. Dobro, gospođa Danice, šta, penzioner? Jeste. E, kako penzioneri kao lepo. Kao i vi, Saša, kao i vi. Da, ali kako penzioneri lepo, fino, uljudno pričaju, da, kulturno da. I kako se dobro, lepo obraćaju. Mi ćemo da brinemo za to o vama, pomoći ćemo na svaki način na koji možemo. Što se tiče toga da ne morate da izlazite i napuštate domove, jer zaista nema potrebe da se izlažete riziku dodatnom, tako da sam sigurna da postoje neke mlađe generacije koje će se tu već naći. Evo, gospođa Danice, gospođa Danice. Uživamo, sedimo kući, momentalno i tako. Da, čitite knjige, gledite televiziju, nađite već neki hobi i neku zanimaciju. Tako je, skupršene reči i ostalo. Da, dobro. Evo, kažite. Od ponuđenih brojeva neka bude broj 2. Neka bude broj 2, 30.000 dinara potencijalnih, to moram da pomenem. Tako je, Danice, pre nego što pređemo na pitanje, reći ću vam da je sponsor vašeg pitanja British Motors, ekskluzivni uvoznik vozila Jaguar i Land Rover za Srbiju i Crnu Goru. Pre tri godine otvoren je prodajno-servisni objekat koji je izveden u skladu sa najvišim standardima Jaguar Land Rover grupacije, jedan od najmodernijih u Evropi. Eto, ako se pitate odakle 30.000, evo odakle 30.000 dinara, sad da li će postati... Vaši, to zavisi i od vas. Dobro, vidjet ćemo. Da. Ako bude sreće. I malo znanja. Koji od kraljeva u kartama za igru nema brkove? Znači, kralj u kartama nema brkove. Pik, ali sačekaj. Karo. Pa... Karo. Nemojte da žurite. Što ste požurili? Jao, što ste požurila sam. Jeste, mogli ste i da proverite i da držite neku šakiru. A ja bih rekao, a ja da sam postavio pitanje, ja bih rekao ovako. Pik, tref, herc i karo. Da. Malo bi na... Ti bi na srce dao akcenat. Da. Ja tako, malo bi srce... E, baš me žao. I meni, Danice, baš. A nema veze. Idemo odmah dalje. Dobar dan, ko nam je na vezi? Dobar dan, Milica iz Milanovca ovde. Milica iz Gornjeg Milanovca ili Donjeg? Iz Gornjeg. A, Gornjeg. Znači, pre Čačka, je li tako? Tako Milica je. Iz Gornjeg Milanovca. Pa kako je u Milanovcu? Ajde, kažite nam ovih dana. Normalno. Pa mirno. Mirno, pa naravno. Mirno, pa naravno. Slušaju se vesti, prati pa se situacija. Deca se nadaju da ne idu u školu, ali vidjet ćemo. To ćemo čuti večeras. Ćemo sve čuti i znaćemo sve šta i kako je. U svakom slučaju, gospođa Milice, birajte jedan od ovih brojeva, pa da vidimo šta ćete da dobijete. Okay. Evo, broj 1. Broj 1, 15.000 dinara. Sponzor vašeg pitanja su prodavnice. Novi sponzor. Da, Hungarikum centar. Hungarikum centar, da. Dobro, koji vas očekuje u proširenim asortimanima kvalitetnih delikatesa iz Evrope, sireva i smrznutih paniranih proizvoda. Preporučujemo smrznute proizvode od ćurećeg, pačijeg i gušćijeg mesa i širok asortiman proizvoda bez glutena i laktoze. Možete nas pronaći u Beogradu, na Vračaru, Novom Sadu, Subotici i Kanjiži. Delikatesi iz Evrope, Hungarikum centar. Vidi, interesantno, Hungarikum centar. Da, pa mađar, mislim, da. Hungarikum, da. Da. Čuo sam da postoji, nisam bio, ali imam želju da ih posetim. Što pre. A, mađarske kobasice, da. Ono sve. Ako još uvek ima proizvoda ovih dana, ako ima, već nije Sarafova sve. Evo ga, gospođa Milice, ja ću vam postaviti pitanje. Ajde. Ko je prvi snimio pesmu Ko te ima, taj te nema? Znate pesmu Ko te ima, taj te, ko te ima, taj te ne? Da. Ko je prvi snimio? Zvonko Bogdan, Dragan Kojić Keba ili Garavi Sokak? Vreme sad. Mislim da je... Bane Garavi Sokak. 15.000 dinara je vaših! Bravo! Dobro, je došla pomoć. A ko je rekao? Muž, jel? Suprug, ko je to? Pa evo, reći će nam gospod. Pa evo, suprug je bio brz na mobilnom, pa je to izletelo prvo. Je tako, da. Iskreno ste nam rekli. Iskreno, bravo za supruga. Čestitamo, brz je. Idemo Sanja još na nekog, ajte. Hajmo, dobar dan. Dobar dan. Ko nam se javlja i odakle?
Nenad iz Loznice. Nenad iz Loznice, naravno moramo da... Jeste vi bili ranije, izvini Sanja, jeste se vi javljali već Nenade? Jesam. Bozat mi glas, pa neko zato. Moguće. Da. Jeste dobili pare? Jesam, hvala Bogu, sve u redu. Ja sam družen sa Marijom Šerifovićem, a mi smo obaju škorpije, pa pamtimo. Da, znam, čak i ovaj glasove. Odmah broj, Nenade, ajde, kad ste dobili jednom... Ajde. Broj sedam. 10.000 dinara i sponsor pitanja NET TV Plus. Već svi to dobro znamo, bilo gde u svetu, gledajte preko 200XU kanala, 7 dana unazad, 6 uređaja, u okviru samo jedne pretplate, NET TV Plus, samo original. I prelazimo na pitanje. Koji rimski car je sadio kupus oko svoje palate? Da, dobro ste čuli. Imamo tri ponuđena odgovora. Dioklecijan, August ili Cezar? Imate 10 sekundi. Ko? Poda. Daj tačan odgovor. Dioklecijan, sadio kupus i okolo salate i okolo salata na veliki zbog. Čime se vi bavite? Ponovo imate novac. Čime se vi bavite, Nenade? Penzioner. A dobro, vi to poznajete i nekako vam ide ovaj grand od ruke. Pa ja sam s vama družio imać 10 godina. Je li tako? Svaka čast. Super. Bio sam tu u studiju kod vas. A bili ste i u studiju, odlično. Bio sam dva puta. Je lepo kod nas. I sad dva puta zovete. Svaka vam čast, najbolji ste studio i najbolji ste gazda. Dobro, prijatelj, dobro. Idemo dalje. Sad ćemo da... Šta bi sad mogli? E, ovo želim da kažem. Svi koji imate karte za 26. mart za koncert Marije Šerifović, to je inače koncert koji je i prodat. Rasprodat. Rasprodat, da. Rasprodat, upravo si. Pomera se taj koncert za 28. april. Znači, pomera se za 28. april. Šta će biti 28. aprila, mi ne znamo. Znači, za mesec i dva dana se pomera. Za mesec i dva dana. Ako bude sve ok, bit će tada, ako ne, verovatno će se pomeriti za maj. Da, pretpostavljamo, da. A mi ćemo sada da vidimo jedan deo... Kako je bilo, da. Da, kako je bilo. Ja sam bio na tom koncertu. Ja bio na drugom. Ti bio na prvom, ja na drugom. Za 8. marta. Ja bio 9. To je bio jedan od najboljih koncerata u svom životu u kojem sam... Najiskrenije misliš to, jel? Marija je, vidi. I pevački, i zabavljala je publiku, i stvarno je bilo... Pa pevala i standarde, ne manje svoja, pevala i strance, pevala je i Amerikance, i domaće narodnjake, i... I kafanske hitove. I kafanske hitove, da. I da, sve. Ona može sve. Ne, to je koncert koji stvarno, kad prođe sve ovo što se dešava oko virusa, ja stvarno apelujem na Mariju da nastavi dalje s ovim, jer zaista svi koji dođete i koji su bili, to je utisak neverovatan. Ali dobro, ajde, evo imamo jedan skraćeni snimak pa da vidimo šta je Grand News pripremio oko ovog koncerta. Marija Šerifović 8. marta održala je prvi u nizu koncerata pod nazivom Druga strana ploče, a na početku razgovora sa medijima svim koleginicama je podelila po jednu ružu. E, da, vidim, ima par dama. Da. Sretan 8. mart. Hvala, Marija. Sretan 8. mart. Imam tamo, vidim. Kaća. Sretan 8. mart. Nakon godinu dana, kada je zadala novi rekord u Beogradskom Sava centru i serije od 6 koncerata, regionalna muzička zvezda je pred prepunom dvoranom predstavila Drugu stranu ploče. Srećna sam, uzbuđena. Prošle godine sam imala ogromnu tremu, ali moram da priznam da sam sada do te mere opuštena, da jedva čekam i da zapravo ne mogu da verujem da je prošlo godinu dana. Po njenom uputstvu uputili smo se u prepunu salu i odmah ugledali njenu majku Vericu, koja nam je otkrila da je ovo najlepši poklon koji je mogla da dobije od ćerke. Pa, ako vidite ovo sve na meni, ona to voli da mi kupi i svašta mi kupuje. Tako da, ne samo meni, voli da kupuje i da obraduje i majku i prijatelju. Ti si meni sve, bilo gde da si sada. A nakon emisije Zvezde Granda Specijal, Sašo Popović je sa suprugom Suzanom došao na koncert Marije Šerifović. A to je postala tradicija. Samo ne znam što nije držala te koncerte pre Zvezda Granda, nekako to me jedino moram da je pitam to. Imala je neke koncertiće ranije, koliko ja znam. Je li došla Karlaša da vas pitam? Vi novi način? Nije, nismo je primetili. Gde? Stvarno? Sutem se Jelena, Jelena, zar mi se ne sećaš imena? Pre nego što Marija izađe na scenu, da porazgovaramo i sa Jelenom Karleušom.
jako sam srećna što sam na koncertu, zato što volim Mariju kao prijatelja, kao umetnika, kao mog dragog saradnika iz šova Zvezde Gnanda, tako da došla sam da uživam baš za Dan žena, mislim da će biti prelepo. Naš sledeći gost, Ivan Milinković, dobrodošao Ivane, ali pre toga samo se... Lepo vas naš. Da. Da se osvrnem samo na ove koncerte Marije Šerifović. Naime, neki su listovi na naslovnim stranama doneli tekst da nije Zvezde Granda, Marija Šerifović ne bi napunila, i tako dalje. Ja sam to onako rekao kroz jednu malu... Nisam direktno tako rekao, nego sam rekao da od 2015. godine, od kad je Marija u žiru Zvezde Granda, ona je zaista održala po ex-Jugoslaviji i u dijaspori najveće moguće koncerte sa najviše ljudi i tako dalje. Ali ono što je bitno, da je Marija napravila svoju karijeru pre Zvezda Granda i da od kad je u žiru za Zvezde Granda, zajedno sa ostalim članovima žirija, su digli popularnost Zvezde Granda zaista puno, tako da... Pa reći si mi, govore. Da, koliko smo mi uradili za žiri, toliko je žiri uradio i za nas. Jedan od članova žirija gostujućih je Ivan Milinković. Ja mislim da je to... Nemate metar razdaljine, malo još. Evo ga. Ja sam... Sad se ovde smanjuje odnosno na ovo. Ništa, ja sam zvišna. Ja sam da kažem da ovo što si rekao, ta rečenica uzajamno, i Zvezde Granda, emisija, vi kao produkcija, oni vama, vi njima, jedni drugima uzajamno podižemo i zajedno smo jači, naravno. Hvala ti na tome, jeste, ja sam gostujući žiri i ono što znam da je, kako si rekao, tendencija da ostanemo duže, odnosno ne mi zbog nas, nego pre svega zbog kandidata. Evo, kandidatkinja moja je... Preko sutra, da. Preko sutra snimamo. Ako Bog da, da snimimo. Ono što želim da ponovim, a za one gledalce koji su se kasnije uključili, naime, trebali smo snimamo sada 4 dana sa svim kandidatima, ali pošto kandidati iz BH i ostale okruženja imaju neku obavezu da prilikom povratka u svoju zemlju moraju da idu u izolaciju 14 dana. Odlučili smo da, a i ne znamo šta će ostale zemlje doneti, kakve odluke, odlučili smo da 3 dana odradimo 3 emisije sa kandidatima iz Srbije. Imamo ih, eto, 60, tačno, koliko je potrebno za 3, tačno, 3 puta po 10 parova. A onda ćemo kandidati iz okruženja, odnosno iz Makedonije, Hrvatske, Bosne i Crne Gore, nakon toga ćemo snimati sa njima, ukoliko nam, naravno, dozvole uslovi. Ukoliko ne, vidjet ćemo kako ćemo to sve uraditi. U svakom slučaju, svi kandidati će doći na red, nikog nećemo zaboraviti i to je to. Šta drugo da kažemo? Jesi pripremio svoju kandidatkinju? Jesmo, ona je se pripremila. Radili smo i, kažem, iznenađuje me. Na probi me iznenađuje i mislim da je ovog puta, ona je bar rekla, jedva čekam. A vidiš, Ivane, sada, kolika je razlika između probe i kad je dođe ovde ispred? Velika razlika i na tome uvek... Kada bi oni mogli da pevaju, kao što pevaju na probama, to bi bilo sigurno 25-30% bolje, ako ne i više. Samo spremili smo neko iznenađenje i za tebe i za ove stalni član žirije. Nemojte ništa da mi kažete. Neću ništa. Ajde mi malo da ćeš da vidiš kako umeđi iznenade i kandidati. Šta ćemo čuvamo danas od tebe? Mislim, od ovih pesma koje sam ponudio. Evo ovako, ja sam u pripremi, 6. pesma je snimljena, završena je, isproducirana, treba da se radi spot. Moguće da bude sa jednom jako, jako poznatom našom pevačicom i duet, duetska pesma, jer se zove Ti ja stranci, ja na istom jastuku. Vidiš, to je super. Tako da, jeli sam. Ima i toga. Da, stihovi, mnogo govore. A to neki iskusni mogu najbolje da objasne kroz pesmu. Ibarusto protiv brega, ona sa početka moga ovog javljanja u novoj fazi, da se malo podsjetimo dok ne dođe nešto drugo. Ivan Milinković, izvolite. Ajmo. Hvala. Thank you.
i barusto protiv brega nagrnule za njim slike. Odriču se svi baš svega, a ja ne dam tvoje kike. Pletenice izbeglice, vratite me do Bistrice. Hrabrost srce da natoči i razbistri duši oči. Da li će opet to vreme doći, kada će dani, kad će noći, kikama biti blagosloveni, na radost svima i radost meni. Da li će opet to vreme doći, kada će dani, kad će noći, kikama biti blagosloveni, na radost svima i radost meni. Splele i ne daju da se sele, već da puste ko borovi dubokoren požurovi. Da li će opet to vreme doći, kada će dani, kad će noći, kikama biti blagosloveni, na radost svima i radost meni. Da li će opet to vreme doći, kada će dani, kad će noći, kikama biti blagosloveni, na radost svima i radost meni. Kada će opet to vreme doći, kada će dani, kad će noći, kikama biti blagosloveni, na radost svima i radost meni. Da li će opet to vreme doći, kada će dani, kad će noći, kikama biti blagosloveni, na radost svima i radost meni. Bravo, bravo. Ja mislim da je ovo najbolja pesma. Jest, e, to sam teo da kažem. Ne, nema rukovanja. Nema ni milja. Nema. Ja mislim da ti je ovo najbolja, pa kao... Ne. Ajde, Ivane. Ajde, da, pozdravljene. Nije, bit će najbolja sljedeća. Sljedeća. Obećam. Dobro. Ćao. Bio Ćao, ovo, aj, čuvaj se. Bio ovo Ivan Milinković, a mi, dragi gledalci, da vidimo sada šta ćemo gledati večeras u novoj emisiji Nikad nije kasno. Jeste se oženili u međuvremenu? Ostao sam bez žene. Bez žene? Stvarno? Sjajan si. I gore i dole. Da. Kako god to zvučalo. Dobro. Milan, really good. Really good. Koliko si ovo vežbao? Pa nisam dugo. Dugo. Ja ne pamtim da, evo, ovo je veče duela, ali ne pamtim da je ikada bilo ovoliko zahtjevnih pesama kao večeras. Mislim, evo, bukvalno, imali smo 4 duela i bukvalno 8 kompozicija, ne znam se koja je zahtjevnija od koja je.
Naši gosti... Ćao, Slovence. Ćao. Da, da. Šta da kažemo, Tropico Band, navikli ste na aplauze, ali evo, danas nemamo publike, tako smo odlučili i u naredna tri dana kada budemo snimali Zvezde Granda, nadamo se da ćemo uspeti da snimimo, radit ćemo bez publike, dezinfikovali smo ceo studio, tako da nema problema. E sad, Tropico sa Saletom je bio pozvan da otpevaju duet ti i tvoja supruga Jovana, je li tako? Tako je. Gde je Jovana? A pa dobila je temperaturu. Šta? Šta, izvadila je zub, pa sad on je postoperativan moment, znaš, pa onda se malo digne. Sigurno. Ne brini se, nije ništa opasno. Ništa opasno. Budi na meter tu, dobro. I si pripremio za četvrtak svoje kandidate? Jesmo, pripremili smo se, jedva čekam stvarno ako sve bude u redu kako treba da se vidimo u četvrtak i da moji kandidati pokažu. Čekaj, tvoj je onaj Saša Popović, ali? Saša Popović, tako je. Mislim, znaš da Saša Popović ide do finala bez daljeg, bez sumnje. Ne znam, to žiri odlučuje, pa ćemo da vidimo. Dobro, šta slušamo ovaj danas? Cigaretu. Cigaretu? Da. Izvoli. Hvala. Tropico, veliki aplauz za Tropico! Evo ga! Mislio sam da me voliš, verovao da si prava, želeo da ovo s nama traje za uvek. Znao sam o tebi malo, sve to u vodu palo, ništa posle tvojih laži nije ostalo. Ko cigareta, ja gorim dok te drugi šeta, moja loša navika si uvek bila ti. Ko cigareta, ti trajaćeš mu kakva šteta, jedina si mene uvek mogla i ko cigareta, ja gorim dok te drugi šeta, moja loša navika si uvek bila ti. Ko cigareta, ti trajaćeš mu kakva šteta, jedino si mene uvek mogla imati. Ko cigareta. Rođena u loše vreme, prodaješ se ispod cene, daješ mu da svojih ruža kida latice. Imaće te prve noći, kunućeš ga u samoći, krunu ti od perja dao, lažna kraljice. Ko cigareta, ja gorim dok te drugi šeta, moja loša navika si uvek bila ti. Ko cigareta, ti trajaćeš mu kakva šteta, jedina si mene uvek mogla imati. Ko cigareta, ja gorim dok te drugi šeta, moja loša navika si uvek bila ti. Ko cigareta, ti trajaćeš mu kakva šteta, jedina si mene uvek mogla imati. Ko cigareta, loša navika si uvek bila ti. Ko cigareta, jedino si mene uvek mogla imati. Ko cigareta, ja gorim dok te drugi šeta, moja loša navika si uvek bila ti. Ko cigareta, ti trajaćeš mu kakva šteta, jedino si mene mogla imati. Ko cigareta, ti trajaćeš mu kakva šteta, jedino si mene uvek mogla imati. Ko cigareta. Da, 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 Tropico, cigareta. Ej, dobra pesma za Zvezde Grande. Kažem ti ja. Majke, ovo još nisu pevali ili bi trebalo da se uvede. Ali koliko vaših pesama pevaju, to je. Ej, ostanite malo s nama ovde da vidite kako Italijani provode ovo vreme. Od kad je kod njih od kad su uvedene ove restriktivne mere. Bella,
Italiji sa terasa i prozora, a da vidimo koga mi imamo na telefonskoj vezi, Zvezda Granda Specijal. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Poštovanje, ko je to? Đorđe, Novog Sada. Novi Sad. E, kako je Đorđe? Pa dobro. Nije loše. Penzionerski, da. Penzionerski, e, pa drago mi je. Da. Đorđe, jeste mi opušteni? Kako pa da, 100%. Dobro, fino, Đorđe. Ajmo da vidimo šta vas očekuje od ovih polja. Šta biste vi zabrali? Pa da vidimo. Evo, polje 19. 19-ica, mogućih 15.000 dinara. I Grand Produkcija je sponsor vašeg pitanja koje će vam sada Voja pročitati. E, Đorđe, tu ste. Evo pitanje za vas. Reci. Koja evropska država je prva uvela papirne novčanice? Imate ponuđene odgovore. Španija, Švedska, Italija ili Francuska. Vreme počinje sad. Francuska. Pa, nažalost, odgovor nije tačan. Skandinavci su prvi to uradili, Šveđani 1661. godine. Mnogo više sreće sledeći put. Sanji, idemo dalje. Idemo dalje. Dobar dan, želimo kome. Izvolite. Mi smo tu, ako nam se javlja. Halo. Halo. Halo, halo. Čujemo vas. Ko je sa nama? Halo. Gordana iz Bačke Topole. Gordana iz Bačke Topole. Čime se bavite inače, Gordana? Penzioner. I vi ste penzioner, dobro. Imali straha i panike? Da. Pa, Boga mi, koliko čekam, ove smo se iznervirali. Aha, ajde, dobro. Požurimo, vi, da. Vi o vašem problemu, nema nikakvih da. Problema, idemo mi odmah na polje. Izaberite, Gordana, koje želite? Broj 13. Broj 13, 5000 dinara, Gudvod Pelet Numanović je napravljen od bukovog drveta, visokokaloričan, ekonomičan i neškodljiv za zdravlje ljudi i okolinu. Gudvod Pelet Numanović greje više, a troši niže. Evo, Gordana, vašeg pitanja. Beogradska kapija je deo koje tvrđave? Imamo ponuđene odgovore. Kalemegdana, Petrova Radinske tvrđave ili pod C Niške tvrđave. 10 sekundi za vas. Kalemegdana. Kalemegdana? Ne, ne, ona to prenosi. Kalemegdana. Vi ste rekli Kalemegdana? Da, da. Ko je da kaže? Kalemegdana. Pa ona je već više puta rekla. Da, da, da. Više puta, sada smo već sigurni. Nije tačno, Beogradska kapija je deo Niške tvrđave. Da, malo trik pitanje, ali... Ja, delovalo je da nekom tamo prenosite ponuđene odgovore, ali svakako nije tačan odgovor. Tako da, ništa. Hoćemo dalje sa našim kvizom ili ćemo sada da pogledamo još neku aktuelnost? Pa ajde da pogledamo, recimo... Hoćemo krštenje? Ne, lutajuću kameru da pogledamo. Samo da kažemo da je emisija koju ste sinoć gledali još u januaru je snimljena. Inače se ne bi ljubili onako. Mislim, ovo su ekskluzivni snimci što se tiče emitovanja, ali je snimljeno odavno. Dobro, lutajuća kamera. Wow! O, svaka čast, Neška! E, a šta ćemo s onom plavuša dlaku menja, ali čud nikada? E, zar nije Vuk, bre? Jeste, ali ne, sme se protiv Vučića. Vikici, samo još neko kapče fali da se zaštiti od smoga. Šta je kuhinskog celofana potrošila, mogla je vola da ispeče. Neka riba u celofanu je ipak mnogo bolja, jel? Ana, kupila sam svežu piletinu, vidiš što je lepa. Da, toliko je sveža da ćeš uskoro imati i jaja gratis. A ove subote nam je tu admiral Crvene armije, Đorđe Davidov. A samo Đorđe Putin ne voli muškarce koji se šetaju u haljinama. Seče na mestu, a to na što mislimo se sigurno ne zove parizer. Kod Amči nema više parizera i kobaja, hrani se isključivo zdravo. Da znaš, ovo mi liči da mu samo kažeš, ma zdravo. Penzija mi mala, mala i još kasni. Baš me briga, baš me briga, koji će mi krasni. Maro, jesi li pošla u Zvezde Granda ili u Zvezde Kovina? Mislim da je to drugo. Cale, na tvoj mestu bih proverio da li je nahvatao onaj koronavirus. Boske, i ti da se ofarbaš ko Sneža. E, pa da damo oglas, drage dame, druga farba nije puno prešla. Ali ima ko će danas da zameni Jelenu, bar što se mešanja tiče. Uf, Jelena, budi se, sve ti oprošteno. Čak i pevanje. Šta je sad ovo, je Labudovo jezero? E, jeste, ali Labuda izgleda na pol labuđi grip. Hađi je baš u glavu. Dok je ovakvih batačića u jece, slavit ću i svetu levicu i svetu desnicu. Da, naročito desnicu.
Boske, bre, dok li ćeš više da nosiš tu bradicu za jedno pranje? Jao, ljudi, ja ovo ne mogu slušati, ova dvojica me izluđuju i da sam normalna, poludila bih. E, ako su ova dvojica normalni, onda sam ja Aleksandar Vulin. Tačnije, jedan od njih je. Spavaj mi, Maro, spavaj mi ti, jela će tebi zapevati. Šta je ovo, bolan ljudi, uspavanka ili humanitarna katastrofa, je? U redu sa Romom, daj čači dinju. Viki, pobogu, šta si to bukla? Ako dođu vanzemaljci, misliće da si njihova. Ih, žena zelena mi to kaže. Stani malo, dosta je bilo neozbiljnosti. Kineska bila više puta. Okej, nastavite. Samo je važno, Anđele, da bude potrefljena uskladjeno sa dezenom. Ček malo da prođe mi. Pa da si manje jela, prošla bi. Eh, šašavice, nisam ja jela, ja sam Sneža. Danas nam je divan dan, divan dan. Ups, menjaj tekst, menjaj tekst. Sale nam je isprskan, isprskan, isprskan. Eto, vesela ekipa, naše lutajuće kamere, a mi dolazimo dalje sa našim gošćama. Dobar dan, dobrodošle. Dobar dan, bolje vas našle. Slađana, Suzana, tako je. Barbike. Tako je. Jeste. Evo i sad sam pitao ko je koja. Ne mogu, već godinama se družimo, ali ne mogu svaki put da ovaj... Uvijek zaborim koja je starija, 5 minuta. Ja sam starija. Ti si starija, dobro, Zelija, dobro. Povod vašeg gostovanja danas, dragi dame, su je šta? Nova pesma. Nova pesma, a to je? Tako je, Magla se zove. Magla? Da, koji je uradio tekst i muziku, je uradio Bojmir Mišević. I aranžman sve. Sve komplet, da. Sve zajedno. Dobro, s obzirom na situaciju, angažmana sigurno ima manje, tako čekamo je. Neko bolje otkazano malo vreme, da. Otkazano je dosta toga. Da znam da vi dosta nastupate da. I bit će, nadamo se, sve biće. U redu. Znači, Magla, nekako Magla, malo je prošla već, ali Magla uvijek je aktualna. Tako je, tako je. Pesma je rađena baš kad su bile one Magle. Ja, u tom vremenu. Da. I to vas je to iniciralo. Da. Dobro, dame i gospodo, u Zezama Granda Specijal, Barbik je za vas. Izvolite. Hvala. Okrila je srcu mome.
Bravo, Barbike, hvala. Mnogo vam je lepa pesma. Hvala sam. Da, izvolite, hvala, evo, to su bile i naše Barbike, pošto nemamo publike, naravno, nema ni aplauz za trenutno, ali zato mi možemo da pohvalimo uvek kad je lepa pesma. I nastavit ćemo dalje, naravno, uključit ćemo još neke naše gledalce, pa da vidimo šta će oni izabrati. Dobar dan, izvolite, vi ste ko? Dobar dan, imamo nekog na telefonskoj liniji, to znam, ma imamo ih milion, ali... Nekako uvek baš taj kad treba se javi, on zapre. Dobar dan! Dobar dan. Dobar dan, pa dajte. Što ste tako stidljivi? Dobar dan. Dobar dan, kako se zovete? Gospod... Halo? Halo, čujemo vas. Jel nas čujete? Dobar dan, dobar dan. E, pa tako. Samo neko tiša to na televizoru. Hoćete se predstaviti? Gospodjo, kako se zovete? Da, da. Pa kako se zovete, jel me čujete? Ja pričam, ali vi samo vičete da, da. Verica. Kako? Halo. Da. Verica Marković iz Paraćina. Kako? Verica Paraćin. Halo. Verica Paraćin, jel tako? Da, da, Verica. Verica. Da, da, Verica Paraćin. Nije kasni ton na televizoru, pa zbog toga. Da, morat ćete samo preko telefona. Verice, ajde ugasite ton na televizoru. Gledajte samo sliku, jel može? Evo, evo. E, tako. Može. E, to je to. Da. Sad me lepo čujete. Kako ste, Verice? Ste dobro? Jeste? Dobro, dobro. Pa da, dobro. Halo? Kako je u Paraćinu? Isto kao i u Beogradu. Znači, plaši se narod. Pa nije baš da se plaši. Da. Ne znam, u Beogradu baš nije toliko da se plaše, ali su ljudi oprezni, zabrinuti. E, da. Sad, koliko se plaše, dobro, vidjet ćemo. I disciplinovani, i disciplinovani, to je najvažnije. Tako je, da. Dobro, gospođa Verice, jeste, evo, izvolite, jeste. Ovde imate brojeve, pa birajte jedan od ovih brojeva. Koji ćete? Broj? Broj 20. Broj 20, 20. Evo, 10.000 dinara za gospođa Vericu iz Paraćina. Sponzor pitanja, da kažemo. Iz Paraćina. Tako je, to znamo. A sponzor vašeg pitanja su Goji sokovi sa Goji bobicama sa Himalaja, Goji jabuka, Goji malina i Goji breskva. Budi prirodan, budi srećan, Goji. Da, evo i pitanja, Sanja. Može. Može. Pitanje. Da. Koji glumac je preminuo na sceni igrajući svoj komad Umišljeni bolesnik? 10 sekundi za vas. Nismo dobili odgovor. Evo, sad vidim da ste nakon krenuli. Jean-Baptiste Poklen nije jedan umislio, nego mu se to stvarno desilo. Desilo. Da, ali ovo nije lako pitanje. Uopšte, evo, ja gledam za 10.000. Boga mi, da. Komplikovano pitanje, da. Dobro, ali mi idemo dalje. Šta ćeš dalje? Ajde, Bojo. Idemo dalje. Može telefon, a? Može. Ajmo, halo, dobar dan. Halo. Poštovanje, ko je to? Mirjana iz Beograda. Kako ste, Mirjana? Evo, dobro. Nije loše. Nije loš. Jeste mi to nešto umorni ili nešto mi tiho zvučite, o čemu se radi? Pa ne znam, kasni mi jako slika u odnosu na vas, pa ne mogu da se snađem. E, o čemu se radi? Samo, gospođe, utišajte to na televizoru. Utišala sam ja kroz to, nego slika mi kasni. A slika je par sekundi. To nema veze, to nemojte da vas bunje ništa. Samo mene vi slušajte, a posle ćemo da usaglasimo ton i ovo. Jeste mi dobro, čime se bavite? Penzioner. Penzioner. Dobro. Nećemo mnogo da trošimo vreme na privatne stvari, nego da vidimo mi, ako sam dobro zapamtio, Mirjana, je li tako? Da, da. Mirjana, kažete mi koje polje vi želite da izaberete? Samo da mi izađe, nemam sliku. Evo, sad će, polako. Kažite šta, evo, vidite sada. Evo sad. E, dobro, znači tu smo. Pa ajde, četvorku. Četvorku. Da. Opa, šeširi! Sad je bio ogroman aplauz, ali evo, mi smo se iznenadili i obradovali. Sponzor vašeg pitanja je British Motors, ekskluzivni uvoznik vozila Jaguar i Land Rover za Srbiju i Crnu Goru. Pre 3 godine otvoren je prodajno-servisni objekat koji je izveden u skladu s najvišim standardima Jaguar Land Rover grupacije, kao jedan od najmodernijih u Evropi. I za vas, gospođe Mirjana, postoji jedno pitanje koje je obavezno da biste učestvovali. A to pitanje, evo, Voja će vam pročitati. E, dakle, Mirjana, ja vidite na ekranu kod vas? Ne vidim još ništa. Onda me slušajte dobro, sad će se pojaviti za koji sekund. Evo, pojavio. Dakle,
U narodnoj izreci kaže se, kad na vrbi rodi šta? Grošće. Evo, šansa za šešire osvojena. Dakle, potencijalno imate daleko bilo 0 dinara, 10.000 ili 100.000 dinara. Mogućih 100, da. Da, evo da pokažemo samo. Znači, imamo ovde 0 dinara, vidite. Imamo ovde 10.000 dinara. Još ništa ne vidimo, dobro. Dobro, dobro, 0 dinara, evo ga, 10.000 dinara. Sačekat ću ja tu par sekundi, naravno, to vidite. I sad ćete videti i ovu stotku. Evo ga. Tako da su, vidite sve, dobro. E, to je to. Sad ću ja to lepo... E, sada se vam malo to izbjegava, a mi smo na... Mi smo tu na odstojanju, pa da iskoristim priliku. Jel imaš brašna, šećera, ako treba da dođem, pa donesem, da pripomognem? Ne treba. Mislim, najgore me nervira ta histerija i panika kada krenu prilike. Dobro, ali kilogram dva, dovoljno. Dobro, to je normalno. Ja sam razmišljala, možda ću morati da zamesim koji, ako bude baš... Vidjet ćemo kako si domaćica. Da. Idemo kod Saše. Spremno, spremno sve. Mirjana, spremni su šeširi. Evo, ja još gledam vas na televiziji kako pokazujete cifre. Kasnije mi jako slika. Dobro, čekamo. Ali dobro, nema veze, ja? A preko kog ste vi kablovskog operatera? SBB, ali digitalno, pa onda kasnije mi jako slika. A, dobro, dobro. Dobro, tu ćemo malo sačekati taman da se šeširi pojave i onda ćete vi lepo da izaberete jedan od ova tri šešira. Baš se ne radujem, nešto ja nemam sreće mnogo. Pa, nemate sreće, pa mu čime se bavite? Šta ste rekli? Čime se bavite? Penzioner. A, penzioner, da. Pa evo, jedan, je dva tako. Ili tri? Pa ne znam, tri je moj srećan broj. Ajde, neka bude tri. Da bude ili da ne bude, Sale? Pa, da gospođa još malo razmisli. Pa ne znam, evo... Jeste sami kod kuće? Ko je kod vas? Delo je prilično tiho. Jel imate neku pomoć? Nemam niš, nemam nikoga. Nemam nikoga. Pa trojka, ja? Ne bi ja trojku. Ne bi? Ne bi. Pa, recimo, ne znam, jedinicu. Ja, recimo, bi više predložio jedinicu. Jedinicu, ja? Recimo. Šta vi kažete? Ajde, jedinica, neka bude. Da bude jedinica? Pa neka bude. Dobro. Da vidimo šta je ispod broja tri. Sada viš kaj je 100.000, jao. Ispod broja tri vaš srećni broj je 0 dinara. Dobro. Dobro. Dobri malo ste prošli. Malo sam vas pasao. A, ispod jedinice. Da vidimo, ispod jedinice. Uf. Ima nešto, naravno. Prema tome, ovde je 10.000 dinara. I samo da utvrdimo... da je ispod dvojke, evo ga, bila stotka. Prema tome, Mirjana, 10.000 dinara, 10.000 dinara. Nisam teo da vas pustim na, da osvojite danas 0 dinara, nek bude 10.000, penzioner ste, taman da kupite malo, sad ono što se kaže, malo ulja, malo brašna, malo ovih dezinfekcijnih sredstava i tako dalje. Da, ali kod nas nema panike, zaista, imamo svega dovoljno imamo. U prodavnicama, prema tome, narode, samo opušteno i slušajte šta vam govore ljudi od struke. To je to, a mi možemo da idemo, šta bi sad mogli? Mogli bi svašta. E, ajde da vidimo, ne, ajde još jednog gledalca. Ajde, imam telefonski poziv. Ajde, evo, čekamo. Odluku Saletovu. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Predstavite se. Sa vama prinudni penzioner Sava Stošić. Prinudni penzioner? Sava Stošić. Sava. Savo. Dobro, Savo. Odakle nas zovete? Odakle nas gledate? Iz Vršca. Iz Vršca. Iz Vršca. Mhm. Kakva je situacija na ulicama u Vršcu? Prošetali ko danas? Šetaju svi. Eto, pa dobro, bolje na vazduhu, mislim, nego ovaj, po nekim tržnim centru. Kad nađu virus, ubiju ga i bace ga. Kako? Nismo vas... Nema već, ajde broj da mi ih čujemo i da vidimo. Savo, birajte broj. 11. 11.
11, 20.000 dinara, Savo, može biti vaše. Reći onda je sponsor pitanja Soker sportske kladionice, koji su jedan od lidera u Srbiji u konkurenciji onih koji priređuju sportske igre na sreću. Najbolje kvote, fenomenali bonusi, uživo klađenje, online kazino. Sportske kladionice Soker za prave igrače. Pravi igrači, da vidimo. Koji fudbaler je proglašen za petu zvezdinu zvezdu? Dušan Savić, Dejan Savićević ili Dragan Stojković Piksi? 10 sekundi. Dragan Stojković Piksi. Tačno, Savo, to je... Bravo, Savo, 20.000 za Dušan Sode, svaka čast. Tako je, da. A mi idemo odmah dalje. Ko nam je gost? Nada Topčagić! Jao, Nada Topčagić nam dolazi. Sad dok se ona malo pripremi, čekajte, ona malo smo ju otimili. On ima neki ritual, jel? A da, ali polako. Malo asepsolom da se pre toga dezinfikuje, pa onda. Opa, bato, vidi ti ovo. Ja vas pozdravljam. Pa ne čujemo te. Nadice, ovamo sedite, ovamo. Ali ne čujemo te dobro. Ali s mikrofonom samo. Moraš mikrofon. Moraš da govoriš tu dole. Da. Dobar dan svim gledaocima Prve televizije, dobar dan sale tebi. Dobar dan. Da li si video nekad ovakvu masku? Ne. Ja sam specijalno pripremila večeras sada za tebe, zato što si stvarno išao do Italije, do Kine, do Opatije. Tako da sam se ja stvarno sa bojnim otrovima spremila. Čekaj, još jednom da ponovim. U Italiji sam bio... Na jugu Italije, kad nije bio ni jedan jedini zaraženi. Znači, davno, pre mjesec, nešto dana. Ne znamo, to ne znam. To je jedna stvar. Dobro. Bio sam na Maldivima davno, još pre, razumeš, još u januaru. Sve sam te pratila. Možda negde tu, negde ostalo. Da. E, gde si našla tu masku? Ovo je maska iz 90. godine. Iz 90. godine. Misliš da ona može da štiti od ovog virusa? Hajde da se izljubimo. Ne, bedno, kako da se ljubimo? Pa doći ovom da se poljubimo, nemoj ljubim, to ja sam zato. Vidi ti ovo interesantna stvar, da. Ljubimo se, voli, mislim, šta da si kažem? Jeli, Nadice, a kaže mi ovaj, evo, sedi ovde, izvoli, sedi pa da pričamo malo. Čekaj, da skinemo masku. Da ne promaši, ajde lepo sedi. Skinemo masku. Ako ste sumnjali da li je Nada, evo. Jedan aplauz za Nadicu, to ćemo dati mi koji smo ovde u studiju. Ali vidi šta je interesantno. Pogledaj šta je novinara i fotoreportera kad si došla, svi su došli da vide. Neverovatno, oni su mene kao da su... Moram mikrofon. Neverovatno, sačekali su me, tu je Gaja, tu su svi fotoreporteri. Kao da sam stigla... Da. Sa Marsa. Kao iz Italije da ste došli. Ne, kao iz Hollywooda. Jeli, Naca, kaži mi... Dobro, idemo malo sad. Ne, kako ti i tvoja familija i to, ovo je bila jedna ovako mala šala. Vojna maska. Nije ovo ni šala. Mislim, prvo, samo da ti kažem, celu noć nisam spavala. Zašto? Kad je ministar Vulin sinoć objavio, ja sam htjela da te zovem, da li će se da otkaže danas ova emisija? Ja sam veliki paničar i pa nema potrebe, evo vidiš, mi smo dezinfikovali studio, nemamo gledalce. Mene su isprašili sa šmrkovima. Ozbiljno ti kažem. A kaži mi, iskreno, jesi plašiš ti ovoga virusa? Pa znaš, mi svi mislimo da neće možda nas da to. Ja znam da se ti plašiš aviona. Toga se najviše plašiš. A prinuđena si da letiš. S avionom mogu da upravljam. Nekako otiću do kabine pa reću paste ljudi. A s ovim si neka te uvati. Mislim, stvarno moramo da razmišljamo. Pa jeste, ali vidi. Smrtnost... Jutro sam prvo išla... Znaš da je smrtnost ovog virusa svega... Koliko? 2-3%, ne znam tačno koliko je, ali eto, tolika je. Znači, u Kini su od 80 i nešto hiljada zaraženi, 65.000 izlečeni. Jesi ti ne plašiš? Ja se ne plašim, da. Zato što vodim računa zaista o svim stvarima. Perem ruke, vodim gde... Evo, čak sam odlučio i da iz Zvezde Granda koje budemo snimali sledeće nedelje, sve bez publike, da sve ovo lepo... dezinfikujemo i da se ne ljubimo. Prvo sve moram na ulazu da pohvalim od fotoreportera, od tvojih stvarno ovde, svi koji rade, svi su imali sprejeve, svi su nas zapravo, bar mene, bar sve nas. Vidi, Nado, ajde da krenemo na neke druge teme. Zašto smo došli ovde? Prvo, nisi bila ovde već skoro jedno 8 meseci. Nećemo onim 500 eura. A mogu ja nešto samo da kažem? Može. Jedan od gostujućih mentora bio je Nikola Rokić. Sedeo je pored mene i ja sam ga onako pitao, jesi gledao ono i mi je kaže, gledao sam sve, je li to istina? Kaže, ne, nije istina. Pa nije istina, Sale. A on je dečko, stvarno istina. Sale, nije mogao, mislim, sve oprošteni, Marinku. Pa ne samo to, ljudi misle da smo mi to sve namestili da bi bila kao, ali
Pa iskreno ti kažem, ja sam mislila da si ti, malo, ajde, da se malo šalimo, ne, pošto si ne, ali, videla sam da ali nije. Ali zaključak je da, što se tiče tih 500 eura, da to nije bilo i to je ne. Nikola rekao. Evo ja koji... govorim. Ne, tačno to. Pa što, a da li sada... bi ti nekom kolegi išao da otpevaš nešto, da, ne, da se pojaviš, da naplatiš nekom 500 eura? Pa bar da je rekao 50.000, pa bi nekako je to i prećutala, ali za 500 eura baš onako bilo ja da bruka. Ja da otpevam nekom kolegi. Bruk, bruka, mislim. Svaki kolega bi tražio od mene 500 eura da ne dođem. Ne verujem. Čekaj, šalim se. Idemo, što smo mi došli da. Ovde? Došli smo ovde zbog toga što ti izdaješ kompletan album, novi Jest. Album za Grand produkciju. Bravo. Toliko bilo da. Pesama, toliko bilo pesama za Grand koje sam dosta snimala, nismo ništa izdali i onda sam došla na ideju, idemo ponovo. Da. Vidi, Đorđe jer... David zove kao da ne zna da ova emisija ide uživo. Jao, Đorđe, pozdravljam ga puno, mislim, je, nekada... Evo neka kaže nešto, stavit ću mikro. Kaži, Đorđe. Ja samo zovem da kažem da sam, da se ne bih mnogo pametan pravio, sve ono što si rekao i sve ono što je stavljeno već na Instagram, na video i ide kao vrlo važna vest, stavio na svoj profil u vezi takmičenja, tako da sam kao odgovoran član žirija obavestio javnost i sve svoje kandidate putem društvenih mreža. I još jedna važna obavest, verovali ili ne, Saša Popović ima 3 videoklipa na mojoj stranici na udarnoj, ono kao glavnoj liniji. Eto, to je to. Pozdrav, Đole, pozdravljamo te puno. Pozdravljamo. Tako je, to je to. Nado, izvoli. Samo da kažem da sam Đorđu nekada u studio 5. Ja sam mislila da će se time da ovaj oglasi. Nosila sam i pite, pošto je snimao uz snimatelja Dragana, bio je tamo i Đorđe, pa mislim da je Đorđe bio i spanač sam mi donosla u studio u petici, još kad je bio PGP. Jo, ja volim spanač. Ja sam mislila da će on da se sada javi, da će baš to da kaže, ali ja Đorđe pozdravljam. Nema veze, on je neki... Dobro, neke svoje poslove, nema veze. Koliko ima pesama na ovom albumu? Ima 10 pesama. Ja mislim ima 10 ili 8. Da li je ovo istina? Svi snimaju maxi singlove, Nada 10 pesma. Nema Nado, si ne desetka. Ali ova pesma Lomio me ovaj život, to je pesma, odmah da kažem, da se zahvalim puno porodici Patalu. Da nije Patala, ne bi ni snimala to ništa. Patalo, stvarno pozove ženo, kad ćeš doći, mi smo to skupljali. Ovo je jedna skupljali. Od najboljih tvojih pesama, evo moram da kažem. Ova nova pesma koju ćemo sada ovde premjerno čujemo u specijalu. Pesma je samo tako da, ne, da kažem da je pesma Bekija Bekića, Patalo, kojem do groba sam zahvalna. Ali Beki ga je sašio totalno. I mi pesma drag, koja me onako podsjeća Radomirović, mislim. Da. To treba mi rame tvoje. Bravo, to je... Kad bi ovakve pesame... Lomio me ovaj život kao more ohladne stene, ono što sam izdržala ne bi mogle ni jače žene. Sve sam bitke izdržala, sve sam suze isplakala, koju još da platim cenu, previše za jednu ženu. I tako bravo, dalje, da. I tako dalje. Ali čujemo je. Bolje ljubite i voli tvoja Nadica. Ljubim vas. Uživamo u pesmu. Tu pesmu joj čujemo. Idemo odmah ovu pesmu, odmah, a mislim da ću ponovo da dođem ovdje, jer ovo je stvarno... Da. Ovo samo može Žika Šerenica i Pink Televizija. Ne, pardon. Ne, to sam čuo. Ovo samo može Prva televizija i Saša Popović. Izvoli. Kako se pesma zove? Lomio me ovaj život. Lomio me ovaj život, Nadica! Idemo, rukice, idemo, hvala. Raspali smo sad, idemo. Kao more ohladne stene, ono što sam izdržala ne bi mogle ni jače žene. Lomio me ovaj život kao more ohladne stene, ono što sam izdržala ne bi mogle ni jače žene. Sve sam bitke izdržala, sve sam suze isplakala, koju
Pesma. Ja ti se dopada? Dopada mi se. Hvala evo puno. Ti od Vitalisa, jedan sports cream i jedan Venogel. Čekaj, to samo da može dam. Vitalis. Čekaj, da ti dam. To samo može je. Saša Popović. Tako je, ovo može samo Nada Topčak ovo, izda donese. Da, da, nemoj molite, ne daj Bože da nam treba i bojni otrovi. Slušaj me, Nadice. Da. Ujutru jedna rakica, u podne jedna rakica. Bravo. I uveče. I uveče. Može? Sve može. Sve. Vidi, pesma ti je top i nadamo se da ćeš sad često dolaziti da sve ove pesme promovišemo. Tu sam. Evo, nas troje ti. Ljubim vas. Hvala, Nada. Hvala. I kamermani, i ovde tehničko vodstvo. To je bila Nada Topčević. Ljubim vas i voli Nadica. Idemo dalje. Sale, mi smo preskočili ovu drugu rakicu, što si rekao. Nismo, morat ćemo kasnije. Ajmo, pošto nemamo mnogo vremena, da se uključimo i dalje sa našim gledalcima. Zvezda Granda specijal, nedelja, 15. mart. Halo, dobar dan, da li imamo nekoga na telefonskoj vezi? Dobar dan. Poštovanje. Ko je to? Miodrag. Odakle, Miodraže? Iz Beograda. Poštovanje, Miodraže, čime se bavite? Pa, uglavnom vremenom. Vremenom? Znači, vi, ste, vi radite vremensku prognozu? Ne, nego guram vreme da prođe. E, odlično. Ajmo, Miodraže, da poguramo vreme da prođe. Samo da kažem onima koji se javljaju da sam ja uživo u programu sada Zvezda Granda Specijal. Dakle, da vidimo, Miodraže, koje polje vi birate sada. Šest. Polje broj 6 za 5.000 dinara. Sponsor ovog pitanja su prodavnice Hangarikum centra.
koje vas očekuje sa proširenim asortimanom kvalitetnih delikates proizvoda iz Evrope, sireva i smrznutih paniranih proizvoda. Preporučujemo smrznute proizvode od ćurećeg, pačijeg i gušćijeg mesa i širok asortiman proizvoda bez glutena i laktoze. Možete nas pronaći u Beogradu na Vračaru, Novom Sadu, Subotici i Kanjiži. Evo da vidimo vaše pitanje. Koja je tradicionalna mađarska narodna igra? Lako, 10 sekundi za vas. Kako? Čardaš. Jeste. Bravo, 5000 dinara za vas, Mije Draže. Vi ste mi čekali da prođe ni ovih 10 sekundi, ni ovo vreme, vi ste odmah dali tačno. Odmah idemo dalje, dobar dan, ko nam se javlja, izvolite, vi ste. Dobar dan, Milan iz Pirota. Milan iz, kako je u Pirotu, Milane? Ma super je. Super, a? Ma naravno. Jel peglate kobasicu? Naravno, svake zime. Tako je, Milane, tako i treba. Dobro, idemo, evo, tu su vam brojevi. Pa sada, ostalo su još tri broja. Koliko ja vidim, 14, 15 i 17, a vi birate broj koji? Ajde, broj 17. Broj 17, 5000 dinara takođe, da. I Net TV Plus, sponsor vašeg pitanja, bilo gde u svetu, gledajte preko 200XU kanala, 7 dana unazad, na 6 uređaja, u okviru samo jedne pretplate. Net TV Plus, samo original. Da, evo ga, pitanje. Počemo i na pitanje. Pitanje za 5000 dinara kaže ovako, a ovo treba da znate. Koji je naziv duetske pesme koju su snimili Saša Matić i Rada Manojlović? Vreme sad. Brzo, brzo, Google, pretraživač. Zver, da nije zver. Zver, nije zver, greška. Mešaj mala, jao, koliko puta smo čuli tu pesmu, mešaj mala, ali šta da radimo? Ali? Da. E, ko nam dolazi u goste? Bojan ko? Lexington, Bojan Lexington i njegovi momci. Da, da, Sanja, ajde, tu ćemo da... Svi ćemo na po metar odstojanje, Bojan, moraš malo ulevo, pa ćemo nekako da se... Izvolite, momci, dobro, sedite došli. Ovde. Da, moramo zdrav. Danas da se dovijamo i u narednom tako periodu. Je li tako? Da. Super. E, tako. Bojane, to, ajde, idemo. Dobar dan, Bojan. Ne, ovo je dobro, da pokažemo kako treba. Kako treba, da. Jedino nada to uopšte pa, stvarno da... Najgore, znaš što je najgore? Ako je nekom utišan ton pa nas gleda, mislim da vi nisu normalni, vi se biju. Znaš, da, ako je nekom utišan ton na televizoru pa vidiš šta rade, ovi rekao. Mislim da... Kakav koncert, kakav koncert je bio u nedelju 8. marta? Jeste bili? Da. Ja sam bio to veče kod Marije. Prvo morao sam kod Marije, što ipak Marija... Ja sam bio kod njih, pa sam sutra dan išao kod Marije. Da, ja sam imao dva u jedan. Onda iz prve ruke, sve to u redu, sve to. Ja sam bio kod Marije 11. 11. Da. To je onaj dan kad je bilo... Kad se nije znalo... To je poslednji dan kad je bilo dozvoljeno nešto. Da. Ali vi ste prošli kroz iglene uši. Imali smo sreće, Bog nas je pogledao, zaista. Pazi, osmi. E, sada... Sedi, izvoli. Sedi, Vukso. Ne, mi smo domaći ovde. Ne, ja se preko stolice prenosi. Ne, daleko bilo. Momci iz Lexington benda, prvo velika čestitka, zaista, koliko je bilo, mi ne znamo, 15, 16, 17, 17 ljudi. Pa vi znate, verovatno ste dobili informaciju, pa, jel te? Bila je puna arena. Super, da, bila je prepuna arena. Bila je onoliko koliko može da stane, da. Dobro, ovo vreme vam ne pogoduje zato što posle ovakvog jednog velikog koncerta znam da svi sad hoće Lexington benda dođe ovo ono, a nastupi su otkazani. Pa dobro, malo ćemo da odložimo samo. Ja se nadam da neće da traje predugo ova situacija i da će možda mesec, mesec i po dana biti samo odloženo sve, pa ćemo malo da zgužvamo sve u letnji period. Mesec, mesec i po dana, šta kažeš ti? Kako svima, tako i nama, vidit ćemo. Da. Sad koliko će to da traje, šta da ga radimo. Da, kad bi bilo mesec dana, to bi bilo stvarno super. A da li je realno, to je sad... A da li je realno, da. To je već i diskutabilno. Čekaj, ali radite vi nešto umeđu vremenu drugo? Mislim, tipa ono, pripremate nešto, snimate... Pa sad bi mogli da snimate nešto ili... Malo, daj malo mikrofon, bolje. Sad malo odmaramo posle koncerta. Ja dobre, istrošili ste sve one večeri. Da. Da. Tako da sad ćemo koristiti ovo lijepo vrijeme. Pa bit će, da, imamo tu novih pjesama, svakako da ćemo iskoristiti ovaj period za nešto. Pa ja i mislim da je ovo odličan period, ne samo za vas, nego za sve pevače, da polako sada pripreme neke nove pesme, da se skoncentrišu na to, eventualno neke spotove da uradite i tako dalje. I da se odmaru u krajnjem slučaju možda. Posle. Koliko ste se dugo spremali za ovu arenu? Koliko vam je trebalo fizičko, mentalno, psihički priprema, radnih, vežbi? Dva dana. Šalim se, pa naravno, jedno mesec i nešto dana su bile aktivne pripreme, aktivna medijska kampanja, takođe probe, ali što se svega tiče, nama samo bilo bitno da ništa ne zakaže na biniju tehnike, a ostalo je sve bilo strava. Što je do vas, to je bilo... Dve stvari, da ne zakaže tehnika i da ovaj korona ne udari ranije nego što je udario i to je
A stvarno ste, stvarno ste imali sreću. I vi i Marija Šimca. Da je 8. mart bio sad ove nedelje, to je danas. Ne, ništa. Nemo to da, ništa. Dobro, već kad... Virus stigo ranije. Da, samo da kažemo da je Marija Šerifović koncert 26. marta, koji je inače raspored pomerila za 28. april. Mm. 28. april, svi koji imate karte, 28. april, ako bude moguće. Ako ne bude moguće, eto, onda ćemo... Eto, i ona mesec dana misli da će da traje. Pa, ona je to rekla, ja sam je predložio i Bane Obradović, pogotovo koji je direktor i vlasnik Melos Estrade i organizator ovih koncerata, da to bude u maju. Ja mislim da bi, recimo, 28. maj bio jedna realna opcija za sve to. Ali ajde. Nezahvalno je planirati u ovom trenutku s ove distance bilo šta, bar kada su datumi u pitanju. Evo, pratimo situaciju pa vidjet ćemo kako Momci, će se odvijeti. Nama je stvarno drago da ste došli u ovu emisiju i da prikažemo sada kako je to bilo. Evo, 3 minute da vidimo Lexington Band, 8. mart, arena prepuna. Puno je bilo naših kolega koji su došli da vas podrže i da vas gledaju. Hvala. I nadamo se da kad prođe ovaj virus i sve ovo, da ćemo vas gledati i u drugim gradovima i daj Bože da punite sve ove velike hale. I stadione. Sredi, tako, pa, to će biti. Hvala lijepo. Hvala na pozivu svakako i hvala na ovom medijskom prostoru. Ovdje. Lexington Band, Arena, 8. mart. Srce u grudima kad si me nevino gubila, ali čak i to jer nije ovo sama laž, divno potraži me. Biću tu kada sreća ti kaže ne, da zagrlim te. Ovi su šampioni, stvarno. Ne, ne, odlično. Washington je odradio odlično i ovo su njihovi fanovi im pomogli. Jeste. Zaista nevjerovatan koncert. A mi idemo dalje da vidimo koliko imamo još malo vremena za neka naša pitanja, za neka naša druženja. Halo, dobar dan. Halo. Poštovanje, ko je to? Poštovanje, Aleksandra iz Niša. Niš, fino. Aleksandra, da. Kako ste vi?
Dobro, hvala na pitanju, kako ste vi? Evo, izrodite sa ove strane. E, pa mi, evo, mi smo ovde nekako malo primamo goste, vidite da je praznikavo, ali mi smo, onako da. Što se kaže, direktno kod vas, da vam podignemo raspoloženje i tako dalje. Čim se bavite, Aleksandra? Aleksandra je nezaposlena mama, imate diplomirani pravnik. Diplomirani pravnik, ajde, ja vam držim, što se kaže, palčeve da jednog dana budete, što se kaže, hvala. Radno aktivni i sve to, a da hvala, vidimo... Hvala, ja se radam tome. Da vidimo, draga Aleksandra, šta birate od preostala dva polja? Od preostala dva broja, danas je 15 i eto, može broj 15. Može broj 15 i to je za 15.000, sve se nekako potrefilo. Da. A sponsor pitanja, Oftalmo Vitalis, jedinstvena formula za zdrave oči i dobar vid. Oftalmo Vitalis sprečava bolesti očiju, degeneraciju makule luta, usporava starenje sočiva i povećava oštrinu vida. Oftalmo Vitalis za prevenciju i očuvanje vida. E. Evo, ja ću postaviti pitanje. Može. Ajme, može. Aleksandra, ili me čujete? Čujem vas, Saša. Dobro. Kad dečko kaže devojci, maco, upotrebio je šta? Hipokoristiti? Šta ovo piše? Hipokoristik, deminutiv ili alegoriju. Alegoriju, tako je. Vreme počinje sad. Ja ovo nije... Maco. Maco. Pa deminutiv umanjenje, ali ajde da probamo. Deminutiv. Nažalost nije... Nije. Znate šta je hipokoristik? To je vam je ono ime od milja. Ime od milja ili druga varijanta imena. Eto, to je hipokoristik. Nije deminutiv, nego A. Deminutiv umanjenje, a ovo je ime od milja. Ali eto, naučili smo nešto. Hvala vam, Aleksandre, mnogo sreće. Koliko bi mi rekli, Sanji Kužet, gde si curice? Obrati pažnju, pa, kako curice, ćeš reći. Pa curice, naša. Curice, okej, okej. Ajmo dalje, Sanja. Prihvatljivo. Ajde, idemo na još jedno. Mislim da je to ujedno i poslednje pitanje. Jeste. Prema tome, bit će sigurno polje 14, ali da vidimo za koga. Za vas, a vi ste? Dobar dan. Dobar dan. Radislav Mitrović iz Novog Sada. Pozdrav vama i svima u studiju. Svima u studiju, hvala, mislite na ekipu, pošto danas publike nema. Radislav, tako ste rekli? Jeste, Vidite. Gospodin Kužet. E, hvala lepo. Je se dobro osjećate za početak? Odlično, što se ne bih osjećao dobro sa Grandom. A kako je u Novom Sadu, kažite nam? Odlično, direktore, nikad bolje. Direktore, dobro. Evo, čeka vas ovo polje. Vama je suđeno, pa da vidimo sponsor vašeg pitanja i za koji novac. Za 10.000 dinara, Good Wood Pellet Numarović, napravljen od bukovog drveta, visokokaloričan, ekonomičan i neškodljiv za zdravlje ljudi i okolinu. Good Wood Pellet Numarović greje više, a troši niže. Možemo? Može. Koji umetnik je izvajao čuvenu skulpturu David? 10 sekundi, evo, od sad. Michelangelo. To je tačno. Michelangelo Buonarroti. Za 10.000 Novi Sad. Evo, čestitamo na ovoj nagradi. Svaka čast, da. Lep završetak našeg kviza. E, dobro. Sada da kažemo još jednom, u stvari da ponovimo ono sa početka emisije, da smo malo promenili ove kandidate i... ove takmičarske emisije, naime zbog toga što naši kandidati iz Bosne, a i Makedonije, i Crne Gore, Hrvatske, od sutra prilikom vraćanja u svoju zemlju bi trebali da idu u izolaciju 14 dana, pa smo mi sad, da bi ih poštedili toga, jer nisu samo i oni, nego i podrška koja dolazi s njima i tako dalje, odlučili da... utorak, sredo i četvrtak snimimo tri emisije sa kandidatima iz Srbije. Imamo tačno... Parove, pošto su parovi, pitanje. Da, imamo tačno po 10 parova, tako se nekako složilo. Super. I ovaj, naravno, ovde smo preduzeli sve mere apsolutne zaštite, znači dezinfekciju celog studija. Snimat ćemo bez publike i nadam se da će naši takmičari kandidati osjećati se bezbedno, bez ikakvih problema. I to je to. A onda, pošto imamo još jednu emisiju koju smo ranije snimili, koja će ići u sledeću subotu, znači imamo mesec dana fore da vidimo i da odlučimo šta ćemo dalje i tako dalje. Zavisnosti od situacije. Da, da. Onda bi trebali Bosanci i ovi Makedonci, Crnogorci, Hrvati da snimaju. Ako ne bude i to u mogućnosti, mi ćemo u svakom slučaju naći neko rešenje da ovu sezonu privedemo kraju, a da svih naravno, takmičari i kandidati ostanu
do kraja u takmičenju. To bi bilo to. Ajde da vidimo još večera šta ćemo gledati kad je u pitanju emisija Nikad nije kasno. Ja sam jedno čekala ponovo da dođem na ovu binu, jer se ovo osjećam kao kod svoje kuće, zahvaljujući ovoj energiji predivno i divnim ljudima. Gde god da krenem, više ništa nije isto. Da li na pijacu, u market, sa decom, to su ljudi koji me podržavaju i onako uz nas su. Klaudija, jel na pijaci sve skuplje sad, jel da? Ne, naprotiv. Divno, divno, predivno. Emocije, srećni ste i to nekako isijava iz vas. Nisi to bio ti. Nešto mi nisi na nivou večeras. Iskreno ti kažeš. Ne peux, je ne peux parler beaucoup. Ali ti pričaš jezik, brate, naj... Brate, sestro! Ljubav! Da, tu je naš džingl, tu smo i mi. I dalje smo sa vama. Evo, pred sam kraj emisije ostalo je da se pre svega zahvalimo našim prijateljima, onda ćemo svako imati i po završnu reč. Daćemo, momci, po jednu završnu reč. Hvala. Vitalisu Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelji su i Soker sportske kladionice, jedan od lidera u Srbiji u konkurenciji onih koji priređuju sportske igre na sreću. Najbolje kvote, fenomenalni bonus i uživo klađenje, online kazino, sportske kladionice Soker za prave igrače. NET TV Plus, bilo gde da ste u svetu, gledajte preko 200 XU kanala i to 7 dana unazad na 6 uređaja u okviru samo jedne pretplate, NET TV Plus, samo original. Prijatelji emisije Vitalisa Sports Cream preporučuje se kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika, trenutno uklanjuju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Tu su goji sokovi sa goji bobicama sa Himalaja, goji jabuka, goji malina i goji breskva. Budi prirodan, budi srećan. Prijatelj emisije Gudut Pelet Numanović, napravljen od bukovog drveta, visokokaloričan, ekonomičan i neškodljiv za zdravlje ljudi i okolinu. Gudut Pelet Numanović greje više, a troši niže. I hirurgija doktor Đoković sa nama. Ja ću se i Fashion and Friendsu za kraj zahvaliti i hoćemo da apelujemo na građane malo. Da, evo samo još da... Moram ja da se uključim. Da, samo da pozdravimo Melo Sestradu koja je organizovala Marijine koncerte. Zaista i Kamarad produkciju koja je organizovala ovaj fenomenalni koncert Bojana Lexingtona. To bi bilo to, nema šta. Kraje, doviđenja, ostanite s programe ove televizije. Prijatno. Ništa, budite disciplinovani.